obzirom da sam osuđen 2 godine, ni kriv ni dužan, zarez podnosim žalbu Vrhovnom sudu Jugoslavije sa odštetnim zahtevom da mi se plati zarez ležanje, maltretiranje i žigosanje što sam bio u zatvoru. Tačka na ovred. S obzirom da je Vrhovni sud razmatrao žalbu, nije konstatovao o kojoj sumi se radi, a radilo se o 1.000.000 maraka. Što sam ja zadovoljan bio i da mi daju 700.000 maraka. Na to su mi odgovorili, zarez, za pare nemoj da brinete, para uopšte nemamo. Koja konzerva? Koji sir? Isprljao sam se ko svinja. Ranije su naši gangsteri pljačkali na zapadu, banke, zlatare i dolazili da se provedu u Beograd, u Jugoslaviju, u Srbiju. Pljačka Narodnog pozorišta je bila prva velika pljačka u Beogradu. Ti si, Labude, ni kriv, ni dužan, umešan u to i završio se u zatvoru. Kako se to desilo? Pa, pljačka Narodnog pozorišta se desila tako što je Đaković Milovan, zvani Đale, on je bio moj pašenog. On i ja smo ženili 2 sestre. I on je dugo bio preko sa svojom ženom, Rinkom Đaković, pokojnom. I oni su tamo radili, ona je radila u stvari kozmetiku, a on, ne znam, stvarno čim se bavio, vjerojatno kriminalom nekim, pretpostavljam, ne znam. I tako se... Dolazi on u Beograd ranije? Dolazi i odlazi. Dolazi kao goste i tako, to i odlazi. I tako da su upoznao u zatvoru sa Zigmundom Višnjevskim, zvanog Zigija, kojeg je i doveo ovde. Ko je Zigi? Poljak. Ovaj glavni što je učestvovao u pozorištu. Kriminalac, glavni. Šta si ti o njemu znao? Ja sam znao o njemu kad je došao ovde sa Đaletom da je on student. I da ima tetku u Švajcarskoj, pošto sam vidio vozi Mercedesa sa švajcarskim tablicama. Najnoviji Mercedes koji bi izašao tad, to je on vozio. I bio je vrlo lako ugledan čovjek, nikad čovjek ne bi rekao da je kriminalac. Bio je stvarno prva liga što se tiče i kulture i svega i ponašanja i tako to, da niko ne bi bacio oko na njega da kaže ovo je kriminalac. Ne. I jednog dana, tako, dolazili su često kod mene, na braće Jerković, tu sam živeo, na neke žurke smo pravili ono ovo i... I jednog dana, posle možda jedno mesec, dva, tri, šta ja znam, nešto se sa Đaletom posvađao, ne znam ja zašto, je došao kod mene i kaže, pošto sam ja bio sam sa ženom stanova, pokojno živ, pre, sad sam sa drugom ženom, i pitao me kao Labu, da li mogu ja stanujem kod tebe? Ja znajući da je on student, ja kažem, kako, a staneš kod Đaleta? A ne, Miljan, ne, dobar čovjek, ja s njim nisam u dobrim odnosima, u tom fazonu, nešto je ono,
I kaže, ja stanujem kod tebe, u fazonu ne šišao njega, ako bi ga ja primio. A u ono vreme je 50 maraka koštalo izdavanje sobe. On meni u startu kaže, evo ti za 6 meseci 600 maraka. Ovako, odmah iz ruke. Što sam se ovako frapirao, mislim, znam da je 50, mesečno on mi daje po 100. Ja kad sam bilo mi 600 maraka, normalno, ja uzim. A šta je rekao za tvog pašenoga? Da nije dobar čovjek, da Miljan je dobar čovjek. Miljan... Rekao još nešto. Pa Miljan govno, kaže. Miljan govno. I ovo je rekao, dobro. Vidao je one pare, bila mi potrebna kao i uvek, kao svakom trebaju. Ja mu dao te, ovaj, ja mu dao, dozvolio sam da stane kod mene. I tako, i oni su se posle izmirili se, a umeđu vremenom mi dolazi druga slastika, koja je isto pokojna, Sloba, sa Erikom. A Erik i Sloba su živjeli u Beču, zajedno s Rinkom. I to naglašavam zbog toga, jer ima, to je sve vezano. To je rodbinska veza, zato se i film snima pozorišna veza. Ali samo što film nije ni nalik na ono što treba da bude. Verim, kad ja kažem. I, ovaj, i kaže meni Sloba Labude, molim te, kaže, ne mogu da živim više sa Vasilijem, to je tast naš. Kaže, stalno nešta gunđa prebacu, mogu ja s Erikom da pređem kod tebe na mesec dana dok ne rađem stan? Kažem, pa pređi. I ona prešla. A već je zivi kod mene nekih 3 meseca. I sad Sloba i Erik prelaze kod mene. I sad se dešava ona... Da, ovde već počinju pljačke. Kako Zigi bio kod mene, počinju pljačke, ja ne znam, možda. Počinje pljačka u Požareštu, u Požarevcu, tamo su ukrali ne znam koliko milijone, neki nakit iz banke. Pa onda počinje pljačka SDK u Knez Mihajlove, američka čitaonica preko puta. To je bila SDK, sad je neka valjda banka. U sred bela dana su tu ovi radnici radili fasadu, kako su oni šišli u 3 sata, ovi su u pola 4-4 obukli one radničke uniforme, popili se gore, sišli dole i izvršili pljačku. To je valjda bilo 18 ili nešto, ne znam koliko miliona, ne znam tačno. Ali preko dinara je učekao. 18 miliona dinara ondašnjih. To je bilo ogromne pare su bile tada. Što ja nemam pojma ko to radi. Onda su pokušali pljačku u Paraćinu. To je bilo 600 miliona, ali Žigi je odsekao gore, umesto da seče dole. Lova bila dole, u zadnjoj fioci, umesto onoj gornje. On je odsekao gore, nema ništa i otišli su. A dole bilo 600 miliona. Tako su novine pisale posle. I posle toga, ne znam kojeg vremena, desila se pljačka u Zagrebu. Ja sa ženom krećem na posao, on dolazi. I mi na vrata se sudaramo. A na parkingu kod nas na braću Jerković bio samo njegov Mercedes taj, najnoviji, i moj Fiča, neki, da zumeš, putujem 4 sata do Sarajevske, sipajući mu vodu, ono, stalno prokuvavo i tako to. To ima razloga što pričam, to jer su posle novine pisali, sam je vozio Alfa Romeo i ono ovo, pa me ovaj čuvar ubio zbog te Alfe. Voziš onaj bez savana auto, mam će ti jedema, vama mi, pričajte posle to. I ove, što nije tačno, ošte nisam vozio nikakav Alfa, nego vozio tog Fiča. I šta sam teo ti kažem, da, i dolazi on... Ti ne primećuješ ništa? Ne, dolazi on ujutro rano, oko pola sedam, ja krećem na posao sa ženom, on pola sedam, vidim po njemu da nešto se nije, da se nešto stvari dešava. Deluje me kao da se ili s nekim tuko, ili negde bežu, saprlja. Kad uvijek je bio elegantan. Uvijek elegantan, gospodin pravi. Kad je dole na poslu, u Miloša Potrca sam tad bio u Naprijed Zagreb radio, kad mi, ja dole kad ono, novine. Opet pljačka na čikaški način, ono. Ja nemam pojma da ovaj što stane kod mene to radi. Kaže, koja to neka banda međunarodna, te Puko Požarev, te Paraćin, te SDK u Knez, ovaj, u Knez Mihajlovoj, te sad, kaže, u Zagrebu. Koja to mogu da radi, ono. Ja dolazim s posla kad sedi Erih i ova Sloba. Moja svastika je Rinka i Sloba, ali Sloba sedi, Erihova žena. U kuhinji odvozim s posla i kod njih kuhinji. Kaže, ej bre, vidite, a stoji naslov na frižideru. Stoji novosti. Vidiš bre, Eriko, šta je ovo jebat, ono. Kaže, Erik meni kao, pa Labude, ti ne znaš? Kako ne znam. Ne ozmijem te pitam, pa kažem, ne ozmijem ti kažem. Kaže, idi vidi tamo u sobu da li Zigi. I odem ja u zadnju sobu dole, kucam na vrata, otvorim, ne mogu, zatvorim na vrata, ključ, zaključ, otišao. Kažem, nije tamo. Zaključa, kaže, glavna vrata. Ja zaključujem i glavna vrata. Kaže, stvarno ne znaš ko ovo radi? Rekao, nemam ti se, nemam pojma, bre. Pa kaže, to radi Zigi i Đale. Rekao, nemoj da pričaš. Kaže, čuti, nemoj da pričaš. Kaže, može tebi meni glava da ode. Kaže, opasnicu. A ja kažem, njemu, otkud ti to znaš?
Kaže, u Beću kad smo bili, kaže, ovaj, bila je pljačka u nekoj banci ili nekoj, ne znam, firmi nekoj, uglavnom, tu je, ovaj, kaže, znaš onu bundu što ti đale prodao, što ovde krva flekala, što se ni na hemijskom ne iskrilo, da. E, to je ta bunda, kad je Žigi pučao čuvarova, da pa rikošat metak udario ovde ovoga đaleta i krvarila mu tu. Kaže, ta bunda, s tom bundom je došla kod meni dve pune torbe para koji su štekali kod mene u podrum, u dva noća. Kaže, ja nisam smeo gledam one torbe pune love, ono, ja pogledam ono, oni gledaju mene, ja gledam plafon gore, razumeš? Tako su ujutro došli put u lovu i uzeli, vidim ja lovu i pravim se ja lud, kao da ne vidim ništa, razumeš? Kaže, zato ti to kažem, provereno da su to oni. A ja kažem njima, šta da radim, ja njemu ima još 2-3 meseca da ostane do mene. Kaže, ništa, čuti, pravi se lud. Kako da se pravim lud, Bog te ne vidio, ako bude nešto, pa kaže, ti nemaš ništa s tim, šta imaš ti? To je bilo 5-6 sati, u tom dolazi Žigi. Zvoni na vrata, Žigi gospodin kravatu stavio, vjerojatno bio negde, ovde se doterao novom. Servus! On, to je njegov bilo kao zdravo, servus, ulazi on. A, pročito na naslov, što stoji u novinama. Nije dobra Jugoslavija, mnogo ljapavi, pokazi na novine. Mnogo ljapavi, nije dobra Jugoslavija, znaš. A ja kažem, a ja ga sad provociram namjerno, znaš. Šta nije dobro, ako ja bi ono, ti, teba, ti nije lapav, te nije lapav. Kako rekao nije ovo? A šta bi radio, kaže, uđeš u banku, kjer, au, au, i čuvar. Šta bi radio? Pa ako ja bi, zapalio bi. Ja, pa ti nije lopo. Pa šta bi trebao da ubijem i čuvara i kjera, da bi ja bio lopo, razumiješ? Ma ne ga afolirao, samo ga procirao malo da vidim kako on. Pa ti kaže, nije lopo. Ovde mnogo lopo je u Maržestik, ja na kocku, kad razbilimo lepte štatu naš. A kaže da sam guvati ono, rekao, šta bi bilo? Kad ono dade neki nož, ni skakanje, ono, dve oštrice jebate. Ono nikad nisam vidio. I ono opo, i smo to ovde i ode u sobu. Ja tek onda shvatio ono što mi je rekao ovaj Erik. Dakle, on je stvarno krivo se to žešće. I sad gledaj šta se dešava. Eto kako dolazi do pljačke. Dolazi moj brat iz Nemačke, on je bio u Braunschweigu, a bio je dobar alkoholičar je to. I ovaj, ja ga izvedem u kafanu i kažem, molim te, zakuni mi se da nećeš nikom da slučajno kažeš ovo. Kaže, neću, kuna mi se u moje dete i u njegovo. I ja pono, a ovde sam ga treznog. Kaže, slušaj, sad si trezan, kuneš mi se sve to i to. Kaže, pa kunem ti se bre, neću, reci šta je bilo. Nemoj se odlučeno da se vataš Zigija u bilo kakvim kombinacijama, jer je vrlo opasan čovek, to je jedno, drugo, opasan kriminalac. Pa kaže, kako, u kom ti se misliš? Pa rekao, pričao mi je, Erik, to i sve ponovim, ovo što sam tebi pričao. Obio te banke, te ono, kaže, neću, kunem ti se, Bogom i ono, i decom, i sve se zakljuje da neće. Dobro. I ovaj, bio je Nikolić Ljubomir, taj koji je radio ovaj, kao dekorator u pozorištu, a njih dvoje su planirali 10 godina kako da roknu tu kasu, da je obiju, kad dolazi ta lova. I sad ovaj, popio malo moj brat, i zaboravio na kletve i ono što meni obećao, kaže, Ljubo, molim. Našli smo, kaže, našao sam ja ljude, ko će to da odradi. Kaže, ko, kako i tako su oni dogovorili, 13. januara bila Nova godina. I dolaze kod mene... Koja je to godina, 71? 71. I dolaze kod mene na braća Jerković da se proslavi. Tu bio Zigi, neka Branka Rajlić, to bila Zigijeva neka devojka. Dolaze Rinka, Đale, ja, moja žena, Šaba i njegova žena i tako. I ovaj... Šta se dešava? Dešava se to da sedne Đale i Zigi jedan pored drugog. A Đale je i kum u Šabi. Venčo je njega. I to sam posle sve čitao. Čitao u optužnici to sve kako su, gde je bili, kako. I ovaj mu rekao kao, e, Đale, imam jednu dobru šljaku za vas, znaš, ono... Ili za tebe, ne znam sad tačno dobro, da li je rekao za vas ili za njega, ne znam. On pita koja. Koje je lovo u pitanju, kaže, pa tu negde oko 100 miliona, 100, možda malo više. Kaže, dogovorit ćemo se sutra u 3 lista duvana, zakažu. To ja sve čitu u optužnici kad sam i vidim u 3 lista duvana zakazali spojku. On, Đala i Ljuba. A Zigi nije bio. Zigi ošte nije učestvao s njima. I ovaj... Pa dobro, imali su par sastanaka, recimo, toga i ono, gde su se sve sastali, dobro, nemam pojma. I glavnom dolazi, recimo, do te ove pljačke. A ja kad sam ulazio kod Zigija u sobu, vidio sam jednu bocu
kao od kuka do zemlje, kao moja noga, recimo, boca, sama jedna. Kad mi to rekao ovaj Erik, ja sam to povezao, vidiš, ima boca ovde, stvarno on lopov jebate, znaš. To je možda pošlo još jedno 15-20 dana, ja kažem, stvarno lopov išao ova boca. Pošto sam ja kao dete nekad učio su utisi zanat i znam šta je boca, ali nisam tako malu bocu nikad vidio. A kakva je boca? Oksigenska, ovaj, za varenje, za sečenje. I rekao, to je ta boca. Kažem ti, bio sam sutjest i vidio sam to, ali ne take voce, već pretpostavio sam da je to za to. I ta noć bila i žena i ja spavamo i desi se to što se desilo. I ujutru nije oko 7:30, kaže meni pokojna žena, kaže, Labudel, gledaš ti ove vesti? Ono piše, pljačka narodnog pozorišta, ali je bilo 7:30 ujutru. Ono, kad ona meni kaže, znaš ti ko je to bio, rekao, ne znam. A ja njoj nisam pričao da sam... Rekao, ša, bi u povjerenju ovo, da ne bi, nisam ni Eriku rekao, da njih ne bi hvatala frka, jer on je nepoverljiv bio. Posledno sam meni zakljao, ja rekao, ajde, vjerojatno će me poslušati, neće da... Kad ona kaže meni, jao, kaže, ja sam Labuda čuo dva sata Zigije Đalata, kad su bili iz sobi izlazili, pa su lupili vratom u bocu, bocom u vrat. Kaže, 100% su to njih dvoje uradili. I mi što ono, od nigde oko 10 sati, tako ono, ili 9, ne znam ja, dolazi Zigi. O, Serbus, ono ovo, otvara viski, sipa svima po viski, čašćava nas, znaš, ono ovo, radostan. Koji ne bi bio kada bi toliko lovo uzao, razumeš? Bio bi ja, ali niko ništa nema pojma, razumeš? Kad ja ukapirao, mislim, čim je to dita rekla, ovo je čašćava, rekao, 100%, ovo je moj kreten, to nešto napravio, ono, i čekam ja sad, moment, spremili se ono, čekam ja njega, on spavao u kuhinji, spavao, pošto je bila prepuna. To je bio trosoba stan, bio prepun i on je sad spavao u kuhinji. Čekam da se ispava, da ga vodim, da ga... Ja isleđujem se, da razumiješ, i ustane ono, ajmo idemo, rekao ti ja na razgovor neki ono, gde? I odemo mi u Skoplje kafanu, pošto smo tu i rođeni, u tom delu grada. Na Dorčelu i... Jeli bre šabu, šta ti je ovo trebalo? Kaže, Labude, čuti, obezbeđeni smo doživotno. Ma ko je obezbeđen, bre, se kleo da? Jesi mi se kleo, pitan te, da li se kleo? Ma kaže, jebeš kleto, lovo, u pitanju je ogromno, mora se obezbediti život. Ma kako je život, bre, čoveče, obezbedit ćemo mrdlje? Pa kaže, šta ti imaš za zatvor? Ko riknem sam ja s njim, šta imaš ti s tim? I i sad prođe 2-3 dana, poče Šaba da traži tal. Gde tal, nema tala. I Bora Ackov, šta si ti znao Bori Jackov? Vrlo, dva, tri puta sam ga vidio u životu, ali mnogo znam. Jesi znao da je uključen u aferu Marković, da je on svedočio da je Stevica Marković fotografisao gospođu Pompidu? Znam to. Jesi ti znao kad si ga upoznao za sve to? To sam iz priče čuo od Đaleta, sam i od ovih čuo, ali lično njega nisam čuo. Ali ovo što ti pričam je vezano sve za pozorište. Da on ukrao alat Đaletu i tako to. I Šaba to, ono i počne Šaba da ih ucenje. Kaže, Ljubo, gde je moj tal, pitan te. Pa kaže, slušaj, Šabo rekao, Đale, da ti ne damo tal, pošto ti piješ, napićeš se, da ćeš da pričaš tamo vamo. Kaže, nego da se vratiš, kaže, za Braunschweig tamo da radiš, tamo ćeš dobiti tal. Kaže, samo ti kažem jednu stvar, meni se nešto desi, Labud sve zna. To samo da znaš, ako me ukantaju. I to sve. I dolazi Đale, uveče, izvodi Šabo. Kaže, Šabo, te pitam nešto. S vrata, onako sam ušao i Šabo izlazi iz kuhinje. Kaže, Labude, evo, idem sa Đalatom da razgovaram nešto. I Đale mu rekao, kaže, slušaj, nema da se zajebaš. Kaže, sa ovim 20 godina robija nas čeka, to nije mala robija, to je velika robija. Kaže, pa ne, kaže, gde mi je tal, dobit ćeš, kaže, tal, nemoj da brineš, kaže, nego ti si alkoholičar. Kaže, evo ti 1000 maraka i da pališ za Braunschweig. Tamo ćeš dobiti resto. Ja mu kažem, Šabo, tamo možda dobiješ samo olovnu čestitku. Ali vodi računa, odrekni se svega, bolje da robiješ, nego te ukantaju tamo, da te ubiju. I kaže, ti si tu, šta ja imam tu tebe kad ubiješ, šta imam od toga, razumeš? I on ode tamo stvarno preko, ja mu kažem, nemoj da piješ, i stvarno nije pio. I dolazi, treba da ide kao za 2 dana, i dolazi meni Ljuba, i kaže, Labude, rekao mi, Šabo, ti znaš sve, rekao, da. Kaže, molim te, recimo, da ne ide da prijevi, kaže, nadrljali smo ga svi, najebali smo ga, znaš.
Ja mu rekao, slušaj, kad si ušao to polako, tiho, ne napraviš paniku, jer stvarno u tom besu mogu te ubiti, jebi ga, u tom haosu, u toj panici. I uglavnom, oni su zapalili preko. Ali sad šta se dešava? Uzima Đaleklju, a da, Zigi mi rekao kad ode da će mi ostaviti sve ovo. Mislim, bio neki stočić, neke fotelje, neka muzika i tako, kaže, ja kad odem, ovo ti sve ostane. Bio je ovo fin, što normalno došao Đale, sve to pokupio. I odno. Ja mu nisam reći, rekao šta, jer on imao ključ. Kaže, Zigi mi rekao da ja čuvam sobu, ovo, ja se pravim da ne znam ništa, o pljačke nemam pojma, on je tu, otišao Zigi na teren. A Đale nije ni znao da ja znam, nego kad došao da preti Šabi, onda je valjda saznao. I Ljuba mu je rekao. I šta se dešava? Dešava se to da Ljuba uzima ključ. Sad Đale odlazi preko, ostavlja Ljubi ključ. I Ljuba dolazi s vremena na vreme tu, privodi nekog da čitaju novine, otkud znam šta rade. Ja se pravim toš, kao razumeš, ne znam. A on, pa rekao toj Zorici što radi u pozorištu. I on je sve rekao povrenje, na kraju on je oženio. I gledaj šta se dešava sad. E, sad Boru, mora da umešam u to. I dolazi Rinka, kaže, Labudo, će me voziš u Belu crkvu. Kaže, idemo je ti Ljuba, a Dita kaže, ta pokojna moja žena, ja, pa rekao, ajde ti, i mi, mojim Fićom, i odemo tamo u Belu crkvu, ali ostavimo Ljubu u kafani. I mi sad tu, prvi put, u stvari to mi je drugi put, ali prvi put da se Bora meni obraća, pazi, valjda mu je bliža Rinka, da ne kažem Dita, nego meni kaže, e, Lašo, pazi, u meni tepa Lašo. Da, Rinka ga napala, kaže, slušaj, jebaće ti Đale majku što se onaj alat ukrao. Ko nisu majku, šta nisu ukrao se onaj alat i šupe jebate, a to im je bio alat za krađu, valjda, tako. Nisam, kunem ti sam, slušaj, rekao ti je Đale daš one pare, što dugo je, što ti dao za svadbu 3000 maraka, za svadbu. Evo, sad će mi doći Čale, ono, to je bio valjda juni, jul mjesec. Kaže, sad će mi Čale doći iz Pariza, pa ću ja da dam te pare. Ej, Lašo, da ti pokažem nešto, pazi, on meni Lašo. Drugi put mi vidio život. I vodi me tamo u dvorište, mi pokaže kako su pidići iz Lego, neki inkubator i to. Ma kaže, nisam te zvao zbog toga, nego ne zbog čega sam te zvao. Rekao, zbog čega? Kaže, zvao sam te, pa slušaj bre, ja imam, pazi, malo pre rekao da alat nije ukrao meni, kaže sad, slušaj, imam ceo kompletan alat za obijanje, onda ti znaš neku poštu ili neku, jer neku banku gde bi mogli da lapimo to, da ću ti pola. Ja kažem, čoveče, otkud ja znam, pa zna koliko ja znam, toliko znaš i ti imaš bana, koliko hoćeš pošto, koliko... Ma daj, pa što će da kažeš da ne znaš ko bio pozorište ono? Pa čoveče, da znam, ne bi vozilo vratno ovog Fiću, jebota, čemu ti priča? Ma daj, kaže, ne mogu da verim. Ja ti se kunem, reko, otkud znam, reko, čemu ti priča? Dobro, kaže, nema nikom ništa da pričaš. Čuti, ništa nismo pričali. Možda izgubimo glavi ti, ja. Ako nemam pojma o čemu pričaš, mi je interesant. I mi izađemo napolje, da, ali on, kako smo se vratili, priča, joj, Rinka nema mira od policije, malo me napadaju, pukne požarac, oni mene, pup, hapse, Rinka, kik, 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 ja udaram nogo, čuti vremena što smeš, daješ mu povoda sumnjeva, pukne Krez Mihajlova, Rinka, kik, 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 mene hapse, ono, ono što. Joj, mi izađemo napolje, rekao, Rinka, tebi je malo pre rekao da nije uzvalac, sad kaže da uzvalac, rekao, on je... On sumnio to da ste, da je Đale obio pozorište, to je iz Igi. I rekao mi je to, to i to što mi je rekao tamo u onoj prostoji. Kad Ljuba, pošto je bio s nama to, ma kaže, javit ću ja njima da oni pošalju ogromno čestitku da ga skinu, razumiješ. Njega, Ljuba Šmek, rekao. Rekao, dobro. To se smo dešavalo tako, prošlo je 2-3 meseca i to je bio septembar mesec, sećam se ako juče da je bilo. Pazi, tad smo se videli i posle 2-3 meseca ponovno. I zvoni telefon, ja bio Đure Đaković tu. I javlja se tasta. Molim me. Kaže, ovde je Bora, ono. Šta hoćeš ti, Bora, ono? Treba mi Labude. Ja njemu treba. Kaže, nije tu Labude, ono. I ja dolazim kad meni Vasilije kaže. Šta će tebi onaj kreten, onaj Bora, ono? Jeba će mu Đale, majko, nije mu vratio pare sa svadbe, ono, znaš. Ja kažem, ne znam. Ja samo što sam to rekao, ne znam, zvoni telefon. Ja se javim. Bora kaže, ej, Laši, Bore, ovde se, pa rekao, reci, pa ništa, kaže, hteo sam te vidim, ovo, da se vidimo, nešto popričamo, rekao, ajde. A tu smo stanili na uglu Đale Đaković, da je ona benzinska pumpa francuska. A tu ima kafana Šarena na Balane pijace.
kaže, da se vidimo u Šaran kafane. Ja njemu kažem, to mi je najbliže, kaže, ajde. Ja tamo, on tamo već sedi, jede čevape jedu. Znači, on je bio tu. I kaže on meni, dobro, Lašo, da te pitam, ti ne radiš, nikako ne radim. Pa rekao, sad će moj čalo doći iz Pariza, ono, pa će otvorimo turističku agenciju, da radiš kod nas, ono, šta radi? Pa kao vozač, ono, rekao, dobro. Pa što ne uzmeš taj salon kozmetički prodaš? Đure Đaković kupio Đale salon, platio ga ondašnjih 18 miliona. Ja kažem, kako da ga ja prodam, re, ljudi radili tamo, crnčili se, sad ja prodajem njih u salon. Ma kada, ajde, komunič više neće ni vrata dati. Prodaj ga slobodno, bre. To ima razloga što to kažem, jer sam sumnio da je on, a ne policija, kad je došla me hapsi. I prošlo, kažem ti, pola sata, sat te priče, kažem, ajmo gore do konja. Treba se nađe s nekim drugarima. Ajde, da mu ja pravim društvo. I vidim ja sad on, da mi sumlju naš, sad nešto tu. A je rekao da ispitam celu stvar. I odam mi do konja, kad na izlogu vidim jedan im ovako glavom i on tamo mi sedam, to poznam, on mi je drug, ono. Eto, kaže, sad ćemo otvoriti turističku agenciju, kad on kaže, pa hoćeš ti da radiš kod mene? Ovo pita, a Bora, glup, kaže, a šta si ti završio? Pa ja valjda znam ko si te, ko ste meni drug, ko šta si... Pa ja sam tehničar, ma kaže, ne treba tehničar, lagu će da radi kod mene, ono, i sad stoje tri gospodina napolje, u stvari to su neki inspektori, i to veliki. Kaže, evo su mi kolege, na sve liče, ali na piličare ne liče. Kolege kao za piliće. I on izađe s njima, šuš, muš, nešto novo, i od jedan put on se vraća, kaže, znaš šta, ja moram da idem ovdje u Jadranu, u bioskop sa ovim što sedi s nama. Dobro, dobro, mi se različamo. I ja zovem sad Ljubu. 8 sati, da mu kažem, alo, čoveče, bre, vi ste gotovi? Mislim, vi, ja nemam s tim ništa. Ja sam mislio, u najgorem slučaju ću ja da odgovaram što sam ga držao neprijavljenog što je stano kod mene. To je sudija za prekršaj, ako je to. Kad vidi, prošlo, to večer ga zovem do 12, uveću 12, on, ajde, bre, kaže, moj Mica, majka mu se zove Mica, Mica mi, kaže, poludila, šta zivka svaki pola sata, sat. Pa rekao, hitno je, bre, jebato, kad evo ga on sutra dolazi u 2 sata, posle podne. Priče šta je bilo ono, ajmo u sobu. Pa kaže, priče, zna sve Zorica. I on mu to sve ispriča. Ma kaže, ma ne, to on lupeta, ono, dobit će on, kaže, što traži. To već pada Ljuba. I to veće mi dolazi taj moj prijatelj iz, od neke dalje, iz Špentras Maribor, tu vozio. I dolazi on tu i kaže, Labude, hoćeš ti da ideš sa mnom? Sutra, kaže, u Vilne vode treba tovarim nešto, pa ujutru idemo do Hrvatske, pa odatle idemo u Sloveniju na utovar. Pa rekao, ajde, to me već i uhapse. I u toj kafani sedim i vidim troje njih stalno gledaju mene i njega i moju ženu. Ja mislim nešto ženu gledaju, ja je pogledam, on je okrenuo glavu. I to već im uhapse. A ja rekao ovoj moje ženi, a on došao da mu dam ključ, da ide na brat Čerković da spava. A ja spavao u Đure Đakoviću. I da viš cirku sad kad bilo hapšenje jebate. Kazuje ženi da mi donese presloku. Kad se okupa me, znaš, da mi da presloku. Ja se okupu, rekao, daj mi presloku. I ona mi da tastovu presloku. Gledaj, sad smešno to, inače bilo... I ona mi da tastovu presloku. On ima neke sportske gače do ovde, ono... I sad policija u 2 sata noću. Bab! Ja se s njim dogovorio dođu u 6. A policija to sve slušala, to pošto bili tu... I da me lape prego da otputujemo. I sad lupa neko na vrat, ono, kaže, Labude, lopovi. Ona meni kaže, a mi spavali u devojčkoj sobi. Ima 2 ulaza, jedan je glavni ovde, ovaj sporedni, sta stepeni se ulaziš na terasu, kroz terasu ideš u devojčku sobu. A mi spavali u devojčkoj sobi. Kaže, Labude, lopovi na vrata. A meni celo dan se bora mota po glavi. I ja izađem iz te sobe i vidim sad tasta. Jer pravo da otvorim vrata, pravo na tasta. I ulazim u sobu. A vamo desno, ako sad ću ja njima lopovima da izađem iz leđa s vrata. Kad ja pogledam njih troje s pištoljima na vrata. A ta stvara, gura, otvaraj, neću, znaš, uliko vrata otvorena. I ako sad ću vam izbavim vamo pičku, ja lupim u vrata, znaš, i sklonim se vamo, ko puću da me nukante i razvijem. Ali u nekim uniformama kao molere. Kao molere, ošto ne liče na policiju. I ja ovamo i pritisnem ovaj vrata. Pritisnem, jo, ruka, ruka, taj pandur, policajac. Jao ruka, jar, puci ruku, on povuku ruku, ja držim sad ivicu vrata i držim na zica od uprave i gurnem tasa tamo, rekao, skon neko pucujete, nu kante. Otvara Labude vrata, tebe tražimo, šta ti mene tražiš? A ovakve špijunke, ona nisu ove kao sad ove špijunke, nego one
Znaš, one starinske. Kaže, pogledaj, kaže, na špijunku, da smo policija. Kada ja pogledam na špijunku, mi voli u ovom českom u kante, nisam ja cava, razumiješ. Ja rekao, Dita, daj mi pištolj ispod glave. Ja šta, niko pištolja. Taš, daj moj, niko pištolja nema. Nemoj da pucate, rekao mi, neće pucam, da me ti vi pucate. Kada tetka rade na tu stanova, ja, Dita, okreće policija. Kaže, nazove policiju. Na policiju, policije dole, koliko hoćeš, koliko hoćeš, i uniforma, bez uniforma. I kaže, evo, stiže policija, ona, tetka rada, komšinica bila tu. Kaže, labud, otvori, kaže, evo, policija tu, kaže, ja sam tu među njima, ono, evo, otvori, oni meni listice, bam. E, sad ima veze, to zgačano. I oni meni, kako su roknuli ovdje, da mi dignu gače gore, šlic mi došao do ovdje, jebote. Ovo, dole, ovo, gde su moje gače kod tebe, jebote, meni šlic ovdje. Čekaj, pusti dve gače, sad u pičku. I oni mene roknu, roknu je tamo u sobu, gde su mašinke, pištolje. Rekao, da sam tu imao, da si strah, sve pobio, ono. I sad, u Fiću, nas troje nazad i dvoje napred, petore, jedna fitilju 300, ako se sećaš, ono, napred, ovam, ko tile sam imao pratnje, do 29. Kad tamo, koliko hoćeš, policija se u civilu. Jedno 30 ljudi je bilo, razumeš? A neki mali, naš koliki je, možda uđe na vrata. I taj me uvatio i vodi me gore i kažu, svi izađite, ti mali ustane. A lisice samo što mi ni seko ruke, jel? Kažu, skinite mi lisice, jebate. I sad, bio taj Miloš Milošević i neki Isidor Petković. Tad sam ih prvi put i vidio. Kaže, ajde, pričaj što treba. Kaže, šta da pričam, bi ja nikog ubio, nisam ništa, ništa dobro plječkao novo što... Kako to hapšeno, što nisam platio kaznu, što me jure za dva dana zatvor za saobraćaj, to ću da... Šta, kakav saobraćaj, to ti mi opraštam, pa ne bi ja slao brigadu te hapsi za dva dana, razumeš? Ma ja sam mu kapirao da je to Bora. Ja sam mislio da je Bora drukno, 1000%. I sad sumnjam da je Bora drukno, ali... A jesi ti znao ko je Bora Ackov tad? Pa kako nisam znao, kum Đalatul dao pare njemu za venčanje, vel ti priča. A si znao da je umešan u aferu Marković? Ne, da je bio politički provokator, da je on odigrao mračnu ulogu, da je pobegao ovde. Ma ja sam načuo, ali nisam ulazio u detalje. Mi je interesovao, on kao me, on me nije interesovao, da je još čovjek bio za mene. Mi je interesovao. Meni oni, opraštamo ti dva dana, čorke, piće ti sve što znaš o pljačke Narodnog pozorišta i kako si ti ulogu igrao tu. Ja kažem, ja nemam pojma čemu je priča. I on izvodi fascikl i tihono. Jel poznaš ti Višnjevskog Zigmunda? Prvi put čujem sad od njega da se on zove Višnjevski Zigmund, zvani Zigi. Jer on je dobio neku poštu na Robert Romer. Robert Romer, valjda mu takva bila i u pasošu. Rekao, znam. Pa kako ne bi znao, to ti postane. Sam rekao da, ja znaš Đaković Milona? Rekao, znam. To ti je paš jedno, pa jeste. Znaš Nikolić Ljubomira? Zna. Pa pričaj sve ono što treba da pričaš i koje se ulogu igra. Ja rekao, ja nemam veze s tim. I ono, pa dobro, ako nemaš veze, što nisi prijavio? Rekao, Zigi mi, ja lažem, nije me pretio što. Ja kažem, Zigi mi zapretio. Zigi mi nije znao da ja znam da onda su oni opljačkali pozorišta, ne. A ja se vadim na njega, rekao, da ne mešam Đaleta, ja kao na njega. A Zigi mi pretio, će me ubio, će mi kindapio djeta ako nešto bude ono. A nije čovjek, ne mogu, sada ja pričam isto. Ma šta, kaže, ti si mogu to da priviš, dođeš kod nas, mi bi te čuo dok mi njih ne pohapsimo, pa... Razumeš? Prosto ja nisam teo da me interesuo da prijavim iz rodbinske veze, kao prvo. Da ti iskreno kažem, sad, to bi trebao i brata da umešam. Šta me zanima i da razmišljam sutra dan kad izađu me na rok, razumeš? Ma šta mi interesuje, ako ja za to nemam, da dobijem ništa jednu za ovaj prekršak, što sam ga držao i to. I kažem ti, ja rekao, sad će me pusti jebat. Kad oni mene drže tu, na prvom spratu ima nešto u jednoj kancelariji kao kavez, kao majmunski kavez. I ja u tom kavezu. Jo, kad počeli ujutru dolaze jebot. Ko zluški vrte? Valjda od čistačice gore do ovoga glavnog njihovog načelnika to su razgledali. Kaže, a to je taj, ja u kavezu. Jo, rekao, će me skupo košta gledanje jebot. Oni gledaju na džanko. Tu sam bio dva dana. Posle dva dana me prebacu u zemunsku policiju. U podrum dole. Dole ja dobijam ambasador Čebe, jastu, konovra, koji jebo to ovde, bre, zato Rubijaši dolaze na... Ja prvi put u zatvoru. Kad je zato dolazio čorku, rekao, ovde nije loša ambasador Čebe, pita te šta ćeš jedeš, on ti donese, donese ti novine, šta puši, šta ti donese. Pa rekao, to možda samo zbog mene, jer će mene napustiti, ja nemam veze s tim. Samo dok sam ne završava istrag, pa će mene napustiti, ko što... Ma jok, kad... Da li mi neku masnu martadelu sam večer, ono, kad neki ludak, valjda bio pijen jeba, to otko znam. A sam imao špijunka velika. Ja ga vidim, vidim sam oči. I rekao, jel mogu izađen pijem vodu?
sad čekaj. Ode on i uvije fišek. Uvije fišek od novina, napuni vode. Dođi. I sipa mi kroz ono da ja kao pijem. A reko, labo da je počela. Da me muče, sad će mukanti. I ja rekao, gotov sam. Kaže, si popio? Ja nisam ni ustajao, maltretira me. Ja sedim na onoj palači, gledam, Saši, donesem još. Opet ono, fišek i sipa ono. Da me valjda, kako bi ti rekao, muči. Da vidi da voda curi, ja ne mogu da pijem. Dolazi njihov onaj šef ujutro. Ja neću da ustanem kao svako jutro. To je treći dan bio. Kako sam tu. Što ne ustaješ ti? Šta ima da ustajem, rekao? Šefe, ako ste vireš da me ubijete, vi me ubijete odmah. Nama da me mučite, rekao. Ko tebe muči? Bre? Pa kažem, ovo je sinoć. Ko je? Ono je tamo što se krije, one s brkovima. Rekao, ono je tamo što se krije, taj mi je sipao vodu na leva kroz ovde, ali surin iz vata. Kaže, brzo, liži, kažem to. Kažem, možda on pije, pijem, bre, pusti njega. Pa kažem, tako pijem, mogu da oti pije što da me ubije. Ma kaže, neće, šta će da doručko? Rekao, neću ništa, mogu da izađem, pijem vodu. Kaže, aj, izaći. On pusti, ja pijem vodu, rekao, daj da pijem je za sutra, ko zna, kad ću da pijem vodu, rekao. Napis ja tu vodu i on kao, mi nosimo pištolja, ne nosimo da ljude ubijamo bez potrebe, ono neko. I na kraju on mene ubedi da je da doručkujem nešto i uzem neko da burek, otkud znaš šta sam uzem i neke novine, to. Doručko ja kad dolazi, taj, što mu je ruka bila zaglavljena, ali bio dobar čovjek. Posle tog maltretiranja s ovim, pao mrak, uveč, u dva sata, u dva sata uskače onaj mali od dva metra. Ja zaspo bio. Kad me uvati ovako, digo me, up, stani na noge jebat, znaš koliki čovek. I ja ono, mamu, ti, uza zid tamo, ja, ruke nazad. Ja nazad, ruke, on mi lisice stavio i uvati me pod ruku. Kaže, možda pobegneš, ako, ma neću da bežim, šta bi ja bežao, nema. Mamu, ti, i vodi me kroz neke leverinte, i rekao, vodi me na streljene me ubije. Rekao, gotovo, ja sam se pomirio, sržio. I mi idemo u stepenici, mi na prvi sprat, katapacirana vrata. A rekao, ovo je sala za streljanje. Sva tapacirana se, ne čuje kad pucaju, tako sam mislim. Kad tu neki Bogdan Pajković, buljavi neki, ovaj, istražni sudija. Kaže, ja sam istražni sudija Bogdan Pajković. I nekada pucaljka, još jedan čovjek sada, to je bio javni tužilac. Sve što si pričao policiji, to reci ovde. I ja dam, mene dole. I ujutru Steva Radić najđe. I kaže, Labude, taka stvar, kaže, mora da ideš u CZ. Kao, zašto ja da idem u CZ, bre, čoveče, nisam ništa krio. Kaže, Labude, to je stvar, kaže, njihove, ja sam samo za hapšenje i to. I ja u CZ, sad viš kako su me maltretirali u CZ ovi. Tati su imali svi, valjda, po četiri osnovne škole, ali, ne znam. Čuvari ovi, ključari. Kad, ja na najgori blok, bio mi Njenko Hrkać, petostruki ubica sa Golije, bio Ranko Rubišić, pokojni. Bio onaj Škomba što je sa čapom u Zemunu pucali policajce i ja među njima. I ovaj, prvi dan sam dobio batine. Ja nikad nisam bio u zatvoru. Kad ovaj jedan viče, neki Dora sa Severnog Bulevara. Ortak! Ortak! Rekao, vrat me zove. Rekao, šta je? Zbog čega si ovde? Ma rekao, ovi sumnjuju na mene, sam ja kao pljačko pozorište, ono, nemam veze s tim, ono. Nemoj tako glasno da pričaš, tiše, ubit ćete ovi. A rekao, nek me ubio, koji ću ja? Je li koliko ste dugo ovde? Kaže, 6 meseci. Ja kažem, kako ovaj laže, gde 6 meseci, ovdje čovjek crkao, evo, kad utrča ovaj pandur unutra. Kad počeo da me bije, neki Bora, dumber, posle nadzornik, ubi me, odbate, mamu, ti jebem, pa znaš ti ko si, ti se državni neprijatelj, Bor, jedna majke ti, kad si pljačko, ono, kako smije da priča, znaš da imamo mi ovde zvučnike, ono, mikrofona. Ako ne znam kuće, ne znam, prvi put sam za tebe. I on je pender naš. Da ti nisam čuo ni reći, ono, da ono. Gledam ja gore neke rešetke, ja nisam znao da ono za ventilaciju rešetke. Rekao, ono su gore mikrofoni, 100% zvučnici, šta je, znaš, šta je. Česma otvoriš, ona ide u krug. Znaš, česma, voda. Onda nisam znao uopšte da imaš, da pritisneš. Ono viri nešto iz zida ovako. Ja rekao, to kad valjda zoveš komandira malo, pritisneš i zoveš komandira. I ja jednu dana, dakle, zove mi dva papire ovako da pišem, ono, ja ono, kad ja malo jače, bupano voda, fiu, iz kazančeta. Jebota sam ja, rekao, nisam znao. I onda ja moraš lupaš na vrata, komandira, daj mi olovku i papir, daj mi on i tako. I tu sam bio i sada dolazi neki drugi sutra danas menu, taj me ubio od batina.
Ja dobio optužnicu do 10 godina. Do 10 godina sam dobio optužnicu. Rekao, Bože, dragi, joj, kako bi se slatko bio. Šta piše u optužnici? Da si saučesnik pljačke. Saučesnik pljačke. Ja rekao, Bože, ni luk, jel, ni luk, miri se, ja do 10 godina zatvor. I ja sad nervozan. I ovaj do mene se šeta. Slušaj se do ovako. I ja uzmem i lupam u zid. A ono, akustičan hodnik, ono, djekuju. Ovo i dalje. Bap, bap. I ja ponovo, dum, dum, dum. Kad ovaj, na prste polako i otvaraš pinku. Dup, je li bre, ti gi lupaš u duvar? Nego ja gi lupam. O, mamče, ti je ben, zatvorim. Što gi bre lupaš u duvar? Pa ako smeta mi ovaj bre bučan. Smeta ti. A nije ti smetalo da kradeš pare i sve si banke opljačko nikad da primimo viškovi od tebe. Ubi me od batine zbog viškova. Evo, kakvi viškovi. Ti si kriv što oni ne primaju viškovi. Da. Kao ja opljačko sve banke i ono ne primaju. Ma, znaš ti koji si, a drži ispod miške. Novine kaže, vidiš li ti ovaj besan auto si vozio, mamče, ti jebem, kaže, a mi nemamo, kaže, ovdje viškovi za tebe. Ma koji viškovi, kad ja ubišem mene. I poslije mi ne da džavo mira, hoću ja njega da mu se revanširam. Ja sam uvijek nešto želio, neki ino da teram. I ovaj, uzmem sutra dan, on radi jednu noć ovako, pa smenjuje s mene. Kad radi u popodne, ja čujem prima smenu. Ja uzmem i sve snage, u 2 sata primao sam, sve snage, onda sam mogao. I podignem ono, uaaa, on evo, hodnik odjekuje. I ja ponovno, uaaa, ja uču to. Kažem, sad će nam on jebek, jel. A ovdje do mene bio neki Prodanović Dragan, neki iz Zemuna, neki Dilead, jak tečko, jak ko zemlje. I znao tije 3 samice da je jedna. I sad ulazi kod Dragana. Je li imam će ti jebem? Neće kaže ko podriguje. Je li imam će ti jebem? Koriga. Pa ovaj, ki, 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 što se smiješ? On se smiješ, to rekao Koriga. Kad dolazi kod mene, je li imam Koriga? Rekao, ovi do mene. Ne, odavde mi glas dolazi. Kao on zna odakle mu glas dolazi. Pa i mene, bam, bam. I onda je prebio ovu čapu. Oba gaš, kombo. Sve troje, šta kaže da mi se ne, ja ne bi izvukao sve troje, pedagoški, tako. I onda opet padne noć, radi o 3. smenu i mi sad opet da ga, ne znam, uzmeš komba, a ja, ovaj, i tako ga mi 2-3 puta i prestanemo. Kad on ide uveče i lampa, nije ništa uradio, tek ujutro, pravo kod mene. Obukuj cipele, mamče, ti je vem, rekao, daj me vodi sad u 6 sati. I on mene, aj sa mene. Valjda južna pruga bila. Aj sa njega i uđemo mi sad u kancelariju kod njega. I sad tamo ima one bugagije, a te bugagije su lisice za noge. Kaže meni, znaš ti, Spendrakom, znaš ti šta je ovo, mamče? Kažem, pa gdje sam njega hrkača kad ide s tim? Rekao, znam, to su lisice za noge. To su bugagije. Ču te vežem ko šarova, a bit će crn ko je moje cipele, mamče, ti jednak neka ne kaže pravu istinu. Rekao, sve što znaš, sve ću da kažem. Ne kaže ko je zviždao. Ko je sinoš fijuko? Ja mi dosta sam, Marko, ne znam, ja sam spavao, ma ti stalno spavaš. Ako znate što ja ću da kažem, šta da kažem? Da kažem lekaru da mi da neke leko. Ja rekom, teo sam kažem, kada ću nazovniku da me pustiš na miru, stalno imam tretježne. Kaže, šta si rekao, šta će kažem, Marko, lekaru da me boli, čije nešto. I tako, to je to što se toga tiče, tu sam bio. Jesi imao neke kontakte sa Miljenkom Hrkačom? Ne. Sa Rubišićom? Ne, on je bio u jedinici, a Miljenko, ovaj, a Rubišić je poslije došao do mene. Kasnije. I joj, kako su njega tukli. On uzao pendrek, prebio pandura. Ovoga, čuvara. Ali on je dilea bio. Ja sam bio s njim. Dobar šaput, ali smo se znali iz priče, znaš. Ali nismo se lično znali. Čuo sam ga iz priče i to. Ali nisam znao da ono onako diki liki. I joj, čuvar došao. Nemoj, ne onaj što mene tukao, nego drugi jedan. Isto tebi visine. Znaš ti, meni ja moram. Kaže, beži od mene, ne mu uzem taj pendrek, taj prebijem, bez tim. Koga ti da prebiješ? Joj, pendrek i dom, bom. Ovo je kolege. Kad su kolege dofurale, bok te, ubili ga. On je sve što sad, kaže, sad udri. Udri ga sad i u čebat. Pravo gore. A zašto je Rubežić bio u samici? Ne znam, stvarno lagaću te, nemam pojma. Uglavnom, mi se sreli u Zabeli. Ma šta što? I mi se sreli u Zabeli, ja mu kaže, šta ti bilo vrlo? Ma kaže, ja sam mu, ja kada dao, šta ja tražio? Pa rekao, dali su i tebi, jebu, ubili te. Bio mjesec dana ovdje u bolnici. I tu sam bio 60 dana. E, sad koristim priliku da se lepo, mom prijatelju Tomi, izvinim. Ali duboko da mu se izvinim. Tomi Fili. Tomi Fili, advokatu, da se izvinim što sam ja u jednoj emisiji, pričat ću to kasnije, sad izvinim. On je došao kod mene i ja mu se žalio 60 dana, me nisu puštali na šetnju. I ja kažem Tomi, Tomo, ono,
molim vas sudije, zašto ga ne puštate na štednju? Kaže, ja mu nisam zabranio jedno. Kaže, uprava zatvora ako mu nije zabranio. A kažem, po 100 puta mu se izvinjavam, stvarno je divan čovek, prvo mi banku nije naplatio čovek. A šta si mu uradio? Kad sam bio kod Vanje Bulića, ja nisam hteo da budem ošte više na tim emisijama, da mi je zanimalo. Bio sam jedan put kod njega na politici, kada on me zove, kaže, ej, Labude, doće dođeš kod mene, kaže, sutra na emisiju, kaže, na BK. Rekao, Vanja, mene to više ne zanima. Kad te molim, tražite publika, ono, ti si interesantan lik i ono. Ma rekao, dobro, ono, kaže, dođi. Dođi u 10. Ja mislio da u 10 uveče, kao što sam na politici bio uveče. Ja spao, kada on mene budi. E, Labude, pa ti još nisi krenuo. Pa rekao smo, rekli u 10, sam mislio uveče. Ma ne bre, sad kreni. Ja onako na brzaka, ono, sanljivo, ono, i dolazim na BK. I sad na pultu stoji neka lepa devojka, ja pitam, dobar dan, dobar dan. A pored pulta stoje dva momka. Dobar dan, dobar dan. Rekao, Vanja Bulić mi treba, vi ste? Ja kažem ime, prezime. Kaže, idite pravo pa levo. I ja kako sam krenuo od ta dva momaka, od ta dva momka, jedan kaže, e, ovo je Opljačko pozorište. A meni ovde je, halo bre. I ovi me kaznili bez ikakvog razloga, hapsali, maltretirali, ovo je sad meni ja, ono. I šta je meni bilo, ja nemam pojma, uglavnom meni Vanja kaže da pričaš pravo istinu kako se pozoriš to Opljačko. I onda kažem, kako? Pa lepo, rekao, ja sam to sve organizovao. Ono što mi ona je rekao, to je samo bilo prelivanje čaše i ono. Jer verovatno Vanja je rekao, sad će doći ovaj što Opljačko. Ne znam, možda grešne duše, ne znam šta je rekao. Neću da... To je neka moja pretpostavka. I to je bilo meni i onda kažem, ja sam svu onu ulogu što je moj brat imao, ja tu ulogu stavio sebe da sam ja to. I ja sam ono, ja sam ovo, ja ono. I nesvesno ubaci mi advokata Tomu Filu u neprijatnu situaciju, ne mislići da ću samo... On je tebe branio kao nevinog, sad si ti na televiziji ispričao da si glavni organizator pljačke Narodnog pozorišta. E, upravo i ovo što si ti sad meni učinio, ti si mi učinio, ne mogu zaboraviti tebi nikad to, a Tomi se Fili izvinjavam do Boga. I kažem ti, Tomu sam sreo, kad sam izašao iz zatvora i molio ga, rekao, koliko dugujem para, sad ja imam da platim i to, kaže, ništa, potrošao me po ramenu, sve mi. Koliko si bio ti ovde u CZ-u? 18 meseci. 4,5 sam bio u samici, pa sam bio na istražnom, pa sam onda čekao ovu izvršnu presudu i tako. Je tebe još sad slušavaju? Ja sam završio istragu i sad čekam, istraga trajala pa nekih 8 meseci, tako, 9. Jer treba se, mi se saslušaju oni preko. Zigi je pao u Hamburgu, Đale i Rinka su pali u Beču. Trebalo od njihove izjave da se saslušaju, ono da se dovezu, mislim, doteraju ovdje da bi se to kompletiralo. I tako čekao sam ukupno 18 meseci izvršnu presudu. Jesu oni znali ko je Opljačko Narodno pozorište, čemu se radi, sve su znali? Sve su znali, pa da. Nego, Toma se borio za mene, Toma Fila, borio se za mene da mi poništi saučesništvo, kao što i nisam ništa, nego mi se radilo o nekoj fotelji tamo. Zašto si ti zapravo... Za prekrivanje. Pa vidi, Ljuba je dobio neke pare od Rinke. Rinka došla iz Austrije. I kao trebalo da... Ljuba je tvoj brat. Ne, ne, da, i on se zove Ljuba. Njihove kombinacije, dogovore i tako, to se išlo preko Ljube Nikolića, razumiješ. I on je od Rinke valjda dobio neke pare. A te pare uopšte nisu ni poticali iz pozorišta. Nego su te pare poticali iz nekog automobila što Đale prodao nekom tamo, nekom limaru, ne znam nijakom, ne znam nekako se zvao taj limar sa Zvezdare i te pare je dao taj limar i od tih para Ljubi dato. Tako da ne postoji uopšte nikakva mogućnost, ja nisam ni to ni vidio, ni znam ništa, nego on imao ključ od te sobe, što sam ja Zigiju izdonio tu, ulazio, stavio tu, šta ostavio, ne znam. Ko je ostavio pare u fotelji? Ljuba Nikolić. Pa to je bio kao njegov... To njegov talo. Pa da, njegov talo. Tako su isplatili njega. I on je, to što su mu dali... Rekao da je ostavio te pare kod mene, u fotelji. A ta soba je bila izdata. Faktički, ja nisam ni ulazio u sobu, ni sam imao pravo da ulazi, ni me interesovao. On je to zašio u fotelji? Ne, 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 nije zašio, nego valjda je ovde stavio, tu, ispod, ovako, pored fotelji. Koliko je tu bio par? Pa ne znam, stvarno, ja nisam ni broj, ni me interesovao, što nemam pojma. To je jedina praktično tvoja krivica. Samo to, evo, zaklinjam se sve živo. Ne ustao dade nikad. Života mi imao zbog toga. I zbog toga mi je krivo, zbog toga sam želao da dođem kod tebe, da vidim ovaj... Ne samo to, nego dobio sam pečat doživotni, da sam ja
neki kriminalac. Pa znaš što mi kaže ovaj kriminalac po gradu? Pa čuo ti, kaže, ušao si van ale kriminala. Ti si bio pionir kriminala u Beogradu. Ne, ne, ti si kao sad ušao na ale kriminala. Ušao si u agendu. Ma da, nisi ti piličar više tamo, ono, trafike, ono, ti si, na, ja nisam ništa. Nisam, meni ukradu brisače, odem pa kupim. Ukradu mi Ratka, odem pa kupim. Re. Nisam nikad bio lopov, niti kriminalac. To se rađa. Čovjek se rađa s tim ovaj, da bude to što jeste. Ja nisam, ja imam penziju, ja radio sam uvek i uvek sam radio sve i svašta, ali poštenim radom sam dolazio do para. Nikad ovaj, tako nešto nepošteno. Koliko si bio u zatvoru na kraju? 2 godine. 18 meseci tu i 6 meseci u zabranu. Ti si praktično optužen da si prikrivao delo, da su kod tebe čuvali pare. Ne, pare, pare. To je velika stvar, pare. Samo taj deo što on dobio svog tala, pare su već preko prebačene. Prvi dan kad je pokradeno, te pare su otišle. Posle sam ispričao tako saznan, nisu bile kod mene pare uopšte. Nego to posle ne znam koliko meseci je Ljuba dobio taj svoj tal. Možda posle 5, 6, 7 meseci, već ne znam koliko, on je dobio taj svoj deo. Kao što vidiš, počinjemo opet od tebe. Odakle ti toliki novac i to zlato? Štedim za stare dane. Mogao bi ti sebi da uštediš koju godinu manje. Pa ne duže, inspektora, vi mora da se šalite. To nije ukradeno. Film Pozorišna veza o pljački Narodnog pozorišta, koliko ima istine u njemu? A nema ništa. Ono film za decu, šta, kak. Ono nema veze, što sam platio kartu 20. oktobar. Vodio moju kumu i ženu i ja gurno prst mjesto kartone, preko to moj film, a kakav film je na blagajnu? Jer sam morao da ovaj, platim i karte i meni, kad sam vidio ono stvarno... Jesi ti pojavljaš u filmu? Ma nema me nigde, ja nisam sebe negde prepoznao gde sam u filmu. Dolazio kod mene kao gost, Voja Brajević na picu i to, u pizzeriji, tako. To si je vodio pizzeriju, kada je sniman film? Ne, posle filma. Ne znam duše nikad je bio lagač. A ja se šalim malo svojom, kažem Vojo, da ne bi mene nikad na film ne bi otišao. Snimala se Pozorišna veza. Vojo je dobar čovjek, tako, malo smo se šalili. U zatvoru je bilo raznih tipova. Recimo, ja sam strašno mrzao, recimo, Sileđije i ubice. To sam strašno mrzao, taj ti. I ove, dolazi jedan, možda si ti čuo, onaj Savale, Fantom Savale, što je učiteljica Isokodojku. Se čuo, možda znaš, to je vrlo interesantno. Jedan tip ima neku fanfulju ovde na čelu, neku čorugu, ono, kada ulazi. Mutan tip, ma nepismen, neobrazovan, lud čovjek. I kako on ušao, neizvršno vidi se i presuda njegova u džep. I mi si rad oznali, jer ako, o, zdravo, brate, šta će ti ovde? Kog čega si ovde? Ko te šta bre, pitao bre, da gledaj si svoja posla, bre. Ne vidim, ja, dobro. I tamo ima svi profila ovih umetnika i vidim jednog džeparoša, rekao, dođem ti, kažem, rekao, idi dok ja njemu dam cigaru, ti ga ispetljari, ovaj, uzmimo onu presudu. Ja rekao, znaš šta, ne moramo mi ništa, evo tebi jedna cigara. Ne moramo pričamo ništa, ono, on učenik loša, znaš, nam ništa, on za cigaru, ovaj ga već odradi, ovamo mi tamo i pročitamo ko je on. Da je seko u Pinosevi tamo, neka žena prolazila neki put, tamo on se drveta ko panter, skočio na nju, kragno, daš, ne daš, pšiu, dojka ode. I 10 godina dobio. A ja pročito ime njegove prezime, no, ja kažem, na šta, vidim da se zove Radovan. Ja sam vidovit čovjek, tebi bi mogao mnogo da pomognem ja. On kaže, kako, parko, što ti kažem jednu stvar, ja gledam se u oči. Kažem, ti se zoveš na slovo, prvo, nemoj mi govoriš što ime, na slovo R se ti zoveš, samo sačekaj da nisi Rajko, nisi... Radovan si ti, jesam! Ja mu kažem i prezime, znaš.
ono početno slovo, pa ono, i jesam. Slušaj, ti kažem, ja sam vidovit, e sad ću ti reći ovako. Ti si dobio dobro robio. Dobio si negdje tu blizu 10 godina, tako mi se nešto. Kaže, jest. Nisi zbog krađe, ti nisi lopo, nego si dobio zbog neke žene, jeste. I on, da skratim priču, stekao veliko poverenje u mene. I on gleda sad stvarno. I ja mu sada delim savjet. Rekao, nešto možda uradiš. Kaže, šta? A tamo su redovno gutali kašike, pa odu gore, pa seku, pa dolje. Slušaj, može se desi ovo ako me poslušaš, da progutaš kašiku. I ovi napišu, lekar napiše sudu, ovaj treba da izvrši samoubistvo i on ti skinu 5 godina. I ja zaboravio prošle na 5-6 dana, ono, kada, joj, braćo, kuku, ako ovakim ukrađaš iz noja. Šta je bilo radom, radio sam ono što sam ti ja rekao, ništa ti ja nisam rekao, čuti, godi miran tu, ništa ti nisam. Rekao, mali, idi lupaj na vrata tamo. I on lupa. Komandire, onaj viče, šta je bilo, bre? Ove proguto kašiku, kad proguto i porciju, nek me zove. Kad proguto i porciju. I njega u čeva gdje gore. Kad on posle 6-7 dana dolazi, završila se operacija, dolazi on samo se i traži mene po sobi. Rekao, šta je bilo radovno, ti? Jo, jasno, jo, pa ti reče 6-7 mjeseca. Pa čeka si celu kašiku proguto. Ma ne bre, celu pola sam proguto, to jedva polovinu sam margarino sam mazao. Dok, pa ceba si celu čoveče, ono. I onda ovaj, vidim, da je to završeno, a pre te kašike što je bilo, ovaj, ležemo nas troje dole na patosu i ovdje otvoreno na mrežasti prozor ide nam vazduh, a tamo njih 20 leže, a oni u sredini ležu. I šta meni bi uze mene dok jedan sat noću i viknemo, fantom! Kad očutila bude i evo tu biće nas nešto onda ili ono, ma neće da je ono. I opet ja, fantom! Kad on ustaje, evo. Znaš, a iz, kažem ti, iz prozora pada svetlo, ali ono, znaš, tek toliko da vidiš siluetu i nazire se. Kada on ustaje i otio palaču, a palača je daska, toliko debela, toliko široka, 2 metra. Izlači ono palaču i na leđa. I pravo prema nama. A ja imam ono jastuće malo za more, što se naduo pa stavi ispod glave. I ja ono jastuće uzu i držim sad da amortizujem udar, svako me rokne s onim men i nastoje, ne znam ko će. I sad ja bio vrlo oštruman, brz, ja skočim ispred njega, bap, kako se ne skoči ispred njega, on ne može više ni da mu udari doći, jer dugačka palača. Rekao, Radovane, šta je bilo, bre? Ko mi je vikao ovdje fantom? Pa rekao, ne, Laza, ti viče fantom, ali taj Laza spao do njega, on je cinkaroš bio. Ma ne, bro, odavde mi ide glas. Pa znaš šta, možda se on okrenuo prema zidu, pa vikao fantom, pa se od zida odbilo. Labude, nisam toliko lud, slušaj, bre, Labude, ma nikija majka da gi nosi crninu. Nemoj neki ja majka da ga nosi crninu. Hoće da kaže da će neko da ubije. Rekao, ja ću ti prijavim ako čuje nešto. Nemo, ja ću da ti prijavim. I ja mu dao cigaru, ceo s njim. Mi smo celu noć spavali po sat vremena. Ko vatrogasci jedan drugog budili na svaki sat vremena dežurstvo. Možda čovjek poludi da nas rokne. Razumiješ? Ko je još tamo bio u zatvoru? Bio je Bora Čorac, Dorčela, bio dobar dečko. I tako on je dobio neki 7 godina za neko razbojništvo. To što je ubio i ženu i... A, da, e, on je bio, da. Ko je taj? Taj je Dunđer neki iz okolina Leskovca, njima čerka pevačica bila. I on je došao meni da se žali. Našao je pravog čoveka da se žali. Ja ga držam nedlju dana na nozinalu. A to je zove ludaka, od kako nozinalu izašao više ludeške košulje nema, razumeš? Ja ga na tome držam. I pitan ga šta je bilo, kaže, volao sam je najviše na svetu. Dobro, ja razumem da ljubav je velika stvar. A ne moraš pred decom da je ubiješ. To su njena deca, nisu njihova, nego njegova. I on je bio s njom 3,5 godine. I kaže, za moju sreću umre on, muž njen. I mi ga sahranimo kako valje. Ja bio 7-8 mjeseci, kažem da pređem kod tebe. Kaže, ne, ne, ne. Kad ja vidim, kaže, izlazi malo, malo na prozor i gleda neki besan auto. Ne gleda moju Škodu, ono krenjavu, nego besan auto. I došao neki iz Libije sa onim. I ona se spanđa s njim, razumeš? I on to provali. I on urgira sad kad će sa spanđima, kaže, ne, na šta ti si dosta stari od mene, da se mi raziđemo na ono. I ja vidim da se ona spanđala s njim, da se ja nju gubim. On je stanuo tu na Galenici, a sestra je stanula na Karaburnu. I kaže, odem ja na Karaburnu i na Karaburnu mi telefonska govornica i sestra na drugom spratu stane. I ja zovem i javlja se sestra, kažem, ovde je Sveta se valjda zvao. Ovde je Sveta, kaže, mogu da dobim tvoju sestru, a vidim besan auto tu, došla s njim. Kaže, evo, moment. Kaže, ja te zovem sa Galenike, viš koliko je bio sedak prefrigan. On zove s Karbona. Kaže, ja te zovem sa Galenike,
Hoćeš da dođeš? Ma neću da dođem, ti smo, rekla sam ti ja, sve to nove, ti smo raščistili, ono, ti si stariji od mene, ima, ja moju decu i tako to, ono, i ništa, ja se sakrim u Škodu, mi dvoje izlaze. Sada mi ne pobegne, kaže, brzo ono je bio san auto, moj spor. I oni kaže, tap, tap, i jedna kafana se zvala Balkan, i Balkansko igralište na Zvezdari, ako se čuo to, čuo se. I on tamo ulazi kad i on, bap. I kaže, uđe mi on, utrenji 27, tamo ja se ovde, kaže mi jednu šljivicu. I gleda ona u meni, ja, ona meni ovo. Ja, opet ja, kad ustaje bađa. Kaže, slušaj, što si imao s njom više nemaš. Budeš li imao još nešto da je zviješ, maltretiraš, kaže, sam ću imati posla. Dobro, bre, kaže, ja sam s njom 3,5 godine, slovo nemam ništa, treba nešto da raščistimo. E se ti ja, rekao sam što imao ti, kaže, završena priča. I ovde on sedne. I razmišljam ja mamu. Ja kažem, da odam ja u Škodu, da uzem Ločku, Puškova dvoje, da ih ja tu. Pa kažem, ne bre, šta on krivo, on nije krivo. Dok ujedne mrdne repom, kaže, jer ne ide za njom, nego ona je kriva. I on ode i sačeka i dolazi besan auto, kaže, njih dvoje se ljube. Jao, kaže, meni se okreće i Galenika i sve živo. I ona izađe, on ode, ona izađe, uđe, ja na zvonu. Ko je? Ja kažem, Sveta. Ne sme ti otvorim, ubit ćeš me, ono, ovo, ono. Kaže, ona, to je bilo priznanje. Ja kažem, odem okolo, popnem se na terasu i za moju sreću prozor bio malo otvoren. Gurnem prozor, otvorim vrate, uđem unutra. I deca počnu da vrište, nemoj da plaćete sve u redu, ono, skuvite će ka Sveti jednu kafu, ono, ovo, ono. I kaže, ja sam nju teo da ubijem vam u sobi, nisam teo pred decom. I ajde vam u sobu, da, kad sam popio kafu iz Irakiju, još gde tu, ajde u sobu, ti kažem, neće, ajde u sobu, neće, ja odavde lovački noži. 17 puta je u badu tu vrat, ono, ovo i žena pala, a deca vrište je. I on, a sklonio decu tamo vamo i ode po pušku, i s puškom dete jedno vamo, jedno tamo i dva metka u nju, bam, bam, razumiš? I onda, valjda, kaže, nekom udario po glavi i u ovoj policiji, Zemunskoj se probudio. I tako dođe. Koliko je dobio godin? Ne znam, te sam tada otišao. Ne znam, pa verovatno u to vreme 20 godina 100% dobio. A jesi imao još takvih slučajeva? Pa bio je, recimo, desilo se ubistvo onog čuva za pašu. On je bio mnogo opasan, sa Sjenica. I bio je snaga Toronovi, njega ubio Brlja. Ubio ga on, ovaj, a taj Brlja ležao sa mnom u sobi. I ovaj, Brlja ležao na tom krevetu, pa jednog udario sa porcijom u glavu, razbio mu glavu, otišao u samicu, ali iz te samice paša prešao i došao na njegov krevet. I tako smo tog dana pevali, on ovaj paša kaže ide da stavi samo ove kapi u oči, nešto ga oči. A u futroli za kladont imao ovaj nož i nije ga ponao. I Brlja ga sačekao iz zasede, kod kuhinje istrči i ubo ga sa ovim nožem. Nije nož, nego ona kamen, s kamom gubao. Dva puta i ubio ga na mesto. To je bilo interesantno. S tobom u zatvoru je bio Đuro Đurović, predsjednik Nacionalnog komiteta Draže Mihajlovića. On je dobio 4 godine za političke nešta, pa je mu smanjeno 2 godine. Tu je bio isto ležao Adem Demaći. Adem Demaći Albanac? Da, vaterpolista. Tu su ležali njih dvoje i slagali su se lepo. Albance se zvali vaterpolisti zbog keča? Toga ja ga zovem zbog bele kape, kažem vaterpolisti, za šipter. Jesi imao neke kontakte s njima? Jesam. Oni su bili za mene izuzetno divni ljudi, obrazovani, školovani. I tako, jedni tihi, mirni, baš su onako delovali mirujuće na mene, znaš, mislim, na psihu i to. Bili su vrlo fini, ljubazni, jedan i drugi, oba dvoje su bili fini. I onda ja pitam, sedim s njima i sad ovaj vaterpolista pita njega, profesora, ste čitali te knjige, ove pojma nema. I posle meni je bilo neprijatno kako, ovo, ono, kad ja kažem, da vas pitan, kako on više knjiga pročita, pa labuda on je više i robio. Ja sam malo predavao na fakultetu, dok je on te knjige čita. A i pitam ja tog, vaterpolista, ne kažem Šiptara, Demaća, pa koliko ste vi knjiga pročitali? Pa kaže, znaš ona biblioteka naša, kaže, kolika je velika, kaže, pa jedno dva puta lika. Sam pročitao sve knjige. Pa znači, pročitao je kodno koliko. On za dan pročita knjigu. Mi dvoje doručku, sednu, jedan pored drugog i knjigu, tras. I za, razumeš, za dan pročitao je duveč. A jeste imali neke političke rasprave? Ne. Albanci su se malo tamo grupisali, malo bili tako, ali u manjini, ali nije bilo. U to vreme, 72. treće, nije bilo.
Bilo neko odvajanje, ali ne u nekoj meri neke mržnje, znaš. A je bio neko sa Barskog kongresa? Kako? Barski kongres, ova komunističke partije, ono što... Bio neki... Onaj Bata bio opasan lopov, on je opljačko... Pa Bata Todorović? Da, za njega ti pričam. On je otet iz Nemačke, on je bio... Pa dobro, napravio neke pljačke ovde, tako, pa da, za Bata Todorovića, da, da. Kakav utisak na tebe Bata Todorović ostaje? Čuo sam da je stvarno uzdrmio Jugoslaviju, koliko sad to tačno verovati novinama i one pričama što je zapalio, pa su ga tamo valjuvatili, pa da, ne znam, to je to što sam čuo. Interesantno da pričam ja što sam pravio te stvari iz besa. Kad sam išao do Teherana i nazad, na tuđi pasoš, iz Teherana se vratio autostopom na tuđi pasoš, a ni jedan jezik nisam znao. E, to je interesantno. A kad si otišao u Teheran? Otišao sam u Teheran... Kad si izašao iz zatvora? Izašao sam 73. I ja dođem da tražim pasoš, jer sam bio ljut, ogorčen što sam ležao džabe. I rekao, idem iz ovih Jugoslavije, više nikad neću da dođem. Razumeš? I dođem ja kod tog Miloša Miloševića, na portnici, on kaže, sačekaj, i on mi kaže, pusti ga, neko dođe gore. Dođem ja gore, on i Steva radi sede zajedno. I ja kažem, dobar dan, ja sam hteo da zamolim da mi date pasoš. Sedi tu, kaže. Sedi tu, mi seli. Ja se, u stvari, kaže, šta hoćeš preko da mi date pasoš? Kažem, iako sam uopšte nešto kriv, mada nisam ni to odlično, znate, rekao da idemo odavde, meni nije mesto ovde. On kaže, Stevo, kažemo kako se dobija pasoš. Stevo kaže, labude, pa mora da radiš, da bi zaradio, dobiješ pasoš. Da radiš za DB, za policiju. Da, kaže, mora da radiš za nas, da bi zaradio pasoš. Ja kaže, malo, ja to nikad nisam radio, niću da radim, ja tražim moj pasoš. Ja sam ljut što sam oštero bio, kriv ni dužan. Ja ko ću dodam odavde, više nikad neću doći u zemlju. Kaže, ne možda dobiješ pasoš. Ja kažem, dobro, ja ću da uzim advokata. Kaže, nemoj jednu, uzmi pet. Ali kažem dijagnozu da mi suzbijemo kriminal ne u Jugoslaviji, nego uopšte u Evropi i svetu. Tako kreći advokatima, pa neka dođu. I ne daj mi pasoš. I 78. godine, ja se već oženio 75. godine sa mojom ženom i dobio i čerku pokojnu, što mi umrla u 28. godina, mi čerka umrla. To je duga priča isto. I gledaj, i stekao brak i djecu i sve, i 78. godine, 75. sam se oženio, dolazi meni taj rođak i kaže, Labo, doći ti sa mnom za Teheran. Alo, brati, kod me zoveš u Pančevo, jebote. Alo, brati, znaš gde je Teheran? Pa rekao, to jedno drugo ja radim, jebote. Kad treće, nemam pasoš, jebote. Kad pera neki grvavi, odima, cegir, nazad cegir. Daći ti ja moj pasoš, ono. Rekao, gde je tvoj, jebote, vidi na što, ja ti ne ličim uopšte. On ima veće nos od pokojnog Batića. Voliku surlim. Rekao, gde je tvoj, bre. Kaže, može na njegov. Kaže, ajde, ja ću da predajem, ti ćeš da voziš. Ako nikad nisam vozio, bre, kamion, sprikuli sam čovječa. Ma, jedna ući ćeš, bre. E, rekao, vaš, idem, rekao, sad ću ja dokažem policiji da ja mogu da odem bez pasoša. Do Teherana. Do Teherana, a to ti kažem, tako sam lupetio i kod Vanje Bulića. Oću da se ispraznim, onda tako. Dobro, a i sad kako si otišao u Teherana? I gledaj, sednemo i zovem ja šefa na šta s njim sredim to sve. Kad desi sad našo, ideš u martu mesec, kaže, kad imamo najveću potrebu za lekove. Pa rekao, odradio sam. Da si radio Srbije lek. Da. Srbolek. Srbolek i Srbije lek, dobro. I izmuvam ja to na neki 10-15 dana da mi da. I krenemo mi. I mi kod Niša, ja kažem, nemoj da me zoveš više Labud, zove me Pera. Pera Banić. I mi krenemo kroz onu klisuru. Sićaška klisura, tu su one krivine. Kaže, tu malo da izvržam. Ono kamion ko dovozim, vozi, evo. Ona prikulica dugačka i dobro. I dođemo mi do granice, pređemo mi našu granicu, kad na bugarskoj granici je frka. Ja se popnem kao glancam, ono šofer, šajno. Znaš, u stvari, ja njih gledam. Pandura, gledam i ovoga. Kad on zove kolega Tabre, ja sve to čujem. I on, Pero! Jebote, rekao, nije valjda me da zove. Pero! Ja se okrenem, molim. A meni sva dokumenta stoje u ome. Prava da... Moja dokumenta sva stoje u ome. Jakno sam valjda imao. Bratko, imaš li levata, bre? Imaš li levata? Rekao, nemam. Skidaj cipelkata, bre. I ja cipelkata skidam. Čarapkata skidam. Gledaj mi džepove, ono ovo. Nemam ništa. Kad on, pap, i rekao, gotov sam jebat. Gledao on. A samo, leti mi se gledao, znaš. Mahin na oko. Dakle, tako sam tražio leve. Nije gledao ovo što ime i prezime. I dade mi to. A ovde drži Perin pasoš. Ovde drži Perin pasoš, a gleda moje ove. I dade mi to.
I mi čim izašli, rekao, slušaj, Mujo, kaže, molim, idem ja pravo ovde, rekao, vraćam se ja za Beograd, ma zajebe ti. A ma šta se uplašio jeboga, ti nećemo, sad ćemo mi, kaže, nema više frke. I da skratim priču, mi sad furamo. I sad mi ovi prešli Istanbul i sad dođemo do Ankara, do Ankara, kaže, sad labo da ti vozim. I sad pustinja skroz. I ja vozi, a ja gladan, oni svi vozači ponuli neke konzerve, nešto jedu, ovi nije ponuo ništa. I sad vidim, piše Balkan je turist Bulgarija. Mislim, balkanski, bugarski neki parking, pa ćemo tu lepo da jedemo kod ljudi. I ovaj, kada smo ušli unutra, majko moja, unutra betonske, ove pločice i piljevina prosuta. Da sam neoklizan čovjek da ne padne. I neki prazan sto tamo mi seli, tu okrajci neki od leba neko ostavio, neki tanjiri stoje i dolaze njihov konobar kao naš mehaničar. Evo, ne usto da ako tu ležem. I uzem sad lepo tanjir, bap, kašiku, ovo, bap, tako i njemu. I ja, donese neku šerpu, blup, bap, blup, bap, sipu tamo. Ja gledam njega, ono me, jed labude, šta čekaš? I ja uzem ono parče hleba i odlomim ovako i ubadam ono, znaš. Ne smije to da dotaknem onaj dno, gadim se, razumiješ, uzem nešto malo pojede. On meni, hoćeš ti ovo jest, ne, neću jeboga ti. Ja rekao, neću, ga on, zdravlje ulazi na usta, pojede on sve to. I sad mi legli, evo, da, kaže labude, sad ćemo mi malo da ospavamo. Pa čekaj, ceo put spavaš od Alkare do sad, bre, ajde, kažem, sedi, vozi, bre, treba se vratim, bre, čoveče, da radim, izgubit ću posao, jebo, to čemu ti pri... Samo pola sata kad te molim kao ovoga, rekao, ajde, dokom pola sata da ja malo. I mene uvati san, ospavam ja neki možda sat, vremena, sat i pa, i ja skočim, ono, sneg, jebo. I rekao, Mujo, diše, sneg pada, a šta ću mu ja, ne mogu ja zaustav sneg, jebo, ga ti. Pa, ustani, vozi, ma neće, i ja ustanem, ja upalim auto. I krenemo mi ko odavde, recimo, ma ne kilometar, kilometar i pa ajde bude. Tamo krećemo u Uzbrdica i na Uzbrdici mi stajamo. Počeo kamion da šlajfujem, a da imamo dva diferencijala, znaš, ali nema to veze. A mi vozili neke one šolje za struju, daleko vode one. I on stavio veći teret na prikolicu. La, bude, brzo izlazi napolje da stavim one podmetače pod točkove. Stali mi ono, oluja neka na planini gore mi. Pa kad baci ono, ja mislim šofer šarina će da pukne, ko da brdo neko iseče pa ga baci na nas. Taka oluja bila. Te se planine zvale Tahir el Civas, ne znam na koji smo mi naišli prvo, nemam pojma. Tako sam ja zapamtio da se zove te planine. I ništa, čekao mi do ujutru i ujutru vojni neki najđe onaj, dva u stvari vojna kamiona, jedan buldožer, naišao i gura sneg, ona ja, za njim kamion neki čisti i onda kolona za njim, pa i mi su ubacili tu. I tako smo mi putovali i dođemo mi sad opet na drugu neku planinu, uz Brdica, a tu su Kurdi. Ali ne pričam usput koliko su Kurdi bili, pa ja uvijem, tad sam pušio, uvijem kačkavalje, bacim unutra u cigare, pa im bacim kao puno paklon i tamo mi, te čekam uz Brdice, znaš. A onda mu bacim toliko daleko da ne može da stigne. Ali kažem ti, posle toga na toj planini, kaže, ne sve da stanemo, gore se zaglavio neki pa ga buldožer izvlačio i mi gore na planini i sad otkažu nam kočnice na prikolici. A ja uvatim nekog Ivu Bugarina, držim ga, nispuštam ga, on 20 godina, on profesor. A inače, 20 godina vozi za špediciju Bugarsku, već u lovu. I to ti kažem, i sada, otkažu nam koče se, rekao, Ivo, kad te molim, pomagaj bre, ono u 12 sati se napušta, vojska napušta, taj, više te ne izbeđuje niko, niko ne smije tu da više da prolazi, kad vojska ode. Kaže, ne, evo sad ću ja, kaže, uzmem neku kao lavor, kantor, šta uzmem, sipao naftu, pa naftu moće da odledi te instalacije. Ne može se odledi. Kaže, ljudi, ajte sa mnom u kamion i da brišemo dole. Kaže, ja ne smem da ostavim kamion. Mujo, poslušaj mene, šta? Kurni kamion. Kao prikolica povukla i otišao kamion. Labude, kako, tako, a onda ostavi ga tu, idemo sa čovekom, bre. Šta mogu da ukradu ove šolje, šta će mi šolje, kome će šolje? Kaže, idi ti sa njim. Ja, meni ga bilo žao da ga ostavim, pa što sam onda išao. On kao, aj sa mnom, kaže, ja se plašim Kurda, je. Pa šta rekao, ako isto će, bre, 30-40 Kurda i tebe, mene će da, ne razume. Kaže, laše kad idemo nas dvoje. I na kraju ništa ode, Iva, kaže, labude, idi, kaže, gvintaj, ono, prikolicu.
A nemoj da je pregvintaš, ako je pregvintaš, ona će sama da ide kod Sanju. Pa ako ne trebaš, to mi kažeš, ali da znam ja nešto. Ja počeo da gvindam kad podalo, da stenje, znaš ono, i ja uskućem u kamion i polako se spuštam. Kaže, labu, da ja kažem nešto, na što se plašim, šta se plašim? Da se ne pregreju paknu i kaže, ako se pregreju, to će za... I odo smo mi uprovali. Rekao, stani. Što stani da napravimo one, kao Sneško Bjelić što deca prave. I mi napravimo te grudu i guraš u kamion, ono se istopi. I tako smo sišli dole, i da ti kratim priču, sišli dole i ovaj se čovjek krstio je bugren. Kaže, vi niste normalni. I kaže, ne sme da idete nide van kamione, vidiš one patrole turske sa farovima, mitraljezima, ono ovo, čuvaju evropska vozila, znaš. I dođemo mi do Teherana, malo preskočen da ti kažem, dođemo mi do Teherana, kad njihov neki praznik tamo. Treba se čeka 15 dana istvor. I ja... A ja treba se vratiti vamo i izgubit ću posao. Jer... I rekao, mulja, da šta ću ja sad uradim? Kaže, šta? Sad ću ja lepo da napišem policiji. Sam se sebi divim kako lepo živim. I sam se sebi čudim kako ne poludim. Da oni vide da ja mogu da dođem do ovde bez pasoša. Ti iz Teherana pišeš beogradskoj policiji. Ne, ne, hteo sam! Ne, ne, ja napisao, kaže, lobude, nemoj se igrat glavom, jebo ga, ti kad dođeš tamo, ubit će te. Pa rekao, ma da bre, mora si upravo i ja ono bom, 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 iste, pa mi bacim, čemu, pljesko i ovi ovde. Ne, teo sam samo da dokažem da mogu da odem. Čekaj bre, ništa nisam uradio, ne da mi pasoš, strpali mu zatvor, iz mene bre bije, ne mogu to objasniti, neko nezadovoljstvo. Došao sam do Teherana i sad trebao sam da se vratim, međutim, tamo je bio neki praznik verski, tako da sam ja bio u nekoj panici, s obzirom da sam trebao se vratiti za 15 dana, tamo sam već bio 22-3 dana. 22-3 dana sam bio tamo i na predlog tog mog rođaka rekao mi da se vratim sa nekim ljudima iz Bugojna, da ne kažem Jugoslovenima, što sam to i uradio i vratio sam se s jednim mladim momkom, misleći, s obzirom da je on poverljiv, mlad, a idem na tuđi pasoš, rekao sam mu pravu istinu, da idem, da sam išao da pravim kao društvo rođaku i tako to. Međutim, taj sam mali preplašio, taj dečko, i pošto su išli još 2-3 kamiona, došlo vreme za ručak, pošto od Teherana do granice ima 900 km, došlo vreme za ručak, mi smo usput negde stali da jedemo. Ja sam želeo da ih počastim sve, s obzirom da me voze, ono, dok sam ja otišao do WC-a, verovatno njima ispričao da sam ja s tuđim pasošom i ljudi me počeli gledaju vrlo neobično, što sam ja ukapirao da me druknu, cinkario me. Došli smo sad do same granice. Do same granice, tu smo trebali da noćimo, da bi ujutru krenuli. I tu je bila isto večera, hteo sam da ih ponudim, da ih častim sa večerom, nisu prihvatili. I vidio sam da je to već vrlo sumljivo meni bilo da mene prijave, da ne puknem u Iranu. I kad je svanulo, ja sam sedeo s njim u kamionu, jedno sam mu rekao, dečko, ja idem. Pružio sam mu ruku i on rekao, čao. I vidio sam da je to stvarno bila neka priprema i na vreme sam otišao, to je jedna uzbrdica gore, imeno možda... kilometar jedan. Kamioni su bili poređeni, u 9 se pušta granica. Ja nikad u životu do tad nisam uveravao pasoš, pošto sam stalno ja vozio na granici, a ovaj moj rođak uveravao. Sad se ja prvi put susrećem s jednim velikim problemom. Treba da se suočim s tim što uverava pasoš i da vidi mene. Ja pasoš uopšte ne liči. Sad ja došao do vrh granice, gore bio neki iz Bitola. Pitam, bratko, mogu s tobom da... do Jugoslavije? Ne, moj bratko, ne sme s tobom da se karam. Kaže, karanje, voženje. Kaže, ne poznajem ti, tako to. I vidim dva Mađara ispred njega i sad rampa. I pitam ove, mada nijedan jezik nisam govorio, pitam ovo dvoje, kažem, mogu ja s vama? Ih Jugoslaviš, Makina, Niks Gut, Teheran, kolega, ih, oni me nešto dvoje gledaju, ono, kaže, ne. Pa kažem, pa pasaport, gde se overava? On mi kaže, pravo tamo. Ja krenem i on kaže, kolega, kam? I uzmem ovaj kofer tamo što sam imao, kaže, Mađare, kao ću da jedem, rekao da mi spremi dok ja overim pasoš tamo. I ja ulazim, tamo ima 20-30 vozača čekaju. Ja prvo sad posmatram, da vidim kako se to radi, nikad nisam do tada radio to. I ovaj s pulta Iranac proziva tamo nekog Francije, ovaj kaže, ih, kao on dođe,
gleda ga u lice, on ovaj, overi pasoš i mu dam ga. Rekao, ja sam ga ovde nadrljao i gledam sada Iran, D.D. Jugoslavija, rekao, ja sam gotov. Ali rekao, šta je tu, mora predan pasoš. I ja uzmem pasoš i odem i predam i čekam sada me prozove. Bio neki Turčin do mene tu, rekao, daj mi na cigaru, sam to vreme pušio. Ja zapalim cigaru, rekao, nema, ja sam Banić Pera i to je to. Sebe sam ubedio da sam Banić Pera, mada mi sva dokumentacija stoji u džepu ovde moje. I proziva on mene, Jugoslaviš, preko ih, gleda on mene, ono, gleda. Gleda i gleda i ono, i na kraju, overi mi ono. Kad mi overio, rekao, joj Bože. I ja sad dolazim, sedam kod ovog Mađara u kamionu i sad se otvara granica. I sad se predaju pasoši ovome. I ovaj kaže, Hungar, Jugoslaviš, a ja, kako mi skuo čaj, ja gurno ovaj šolju ovako da mi se ne vidi, da imam kratak nos, ona je imao flautu, rekao, ih Jugoslaviš. I mi pređemo granicu i sad ova dva Mađara uzmu pasoše, kažu meni, budi ti u kamionu i da mi doverimo pasoše. Ja pogledam na onaj retrovizor, vidim njih dvoje, gledam i pasoše. Ja istrčim iz kamiona i kažem, kolega, pasaport, Deutschland Marke, Turkish Lire, Change, pasaport, treba mi kao da zamenim. Da zamenim. Tu mi radi mozak na 100 na sada ne bi pao. I on mi da pasoš i ja odem sada se putnički automobili overavaju. Pasoš. I odem tamo i predam. I ovaj se preziva Banić Pera. Ja tu blizu, tri, troje, četvr bili sred mene, ja se tu naslonio. I ovaj viće, Banik, Banik. Ja mislim, neko traži branik neki. Bani, kad kažu Pera, jako ih, ja odmah tu, rako ja, Araba, pita kamion gde, pošto kad smo ulazili, ukucali mi kamion. Araba nik zgut, rekao Araba, Teheran, kolega Šlaf Araba, ih, Jugoslaviš servis i tako, i on mi ovaj i dalje mi pasoš. I ova dva Mađara su me provalili da sam ja divljak. I u sred pustinje me ostave. Pao mrak i videli kolegu neku tamo i kaže, tu ćemo prenoćimo, kao, i sad ne znam sa mnom šta da radim, ne znam i uopšte ko sam. Ako me istaraju sad uveče, kad saobraćaš već staje uveče, ne ide niko. I ujutru se dogovorili da me odstrane i tako. Kažu meni, nemoj da ideš sa Turcima, opasni su, kaže, samo evropska vozila. I je rekao, dobro, koliko dugo je za ovo, kaže, 50 dolara. Ja mu dam 50 dolara, vozili su mi jedno 400 km. I sad, ja zaustavljam, holandska registracija ovaj vozi, ja rekao, ovo je ruski auto. Stade čovjek, kad ono, Turčin unutra, vozi za holandsku kompaniju neku. I on vozi, i on misle da se moja kolega. Pita me, bili ima se Turčin? Kaže, znaš turski? Rekao, no. Pali u Francije? Rekao, no. Do you speak English? No. Do you speak English? Ovaj, za nemačko me pitalo, znam to, rekao, no. Pa kakav si mi ti kolega? Nije tako rekao, vjerojatno mislio, i kaže, meni vozi me 50 km i kao da će me izbaci. Rekao, dobro, samo neki gradić da nije pustinja. I došli mi do tog gradića i ja taman da uzmem ovo, kaže, Ankara, do Ankara će me vozi. I tako me vozi on ovo i usput mi častio da jedem on ovo. I ja nisam mogao, nešto me boli želudac od nerviranja, ono. I kaže, on meni usput, ako najđemo na Bugare ili Jugoslovene, da me prebace kod njih. I tako kako smo preko tih planina išli, ono mi dole u podnižu, vidimo Bugarina. I on stane, kaže, pitaj Bugar. Ko, bratko, mogu s sobom do Bugarske, ono, kaže, a bratko, ne, znam, to onko Makedonac, kaže, ne smije se karam s tobom, ono, kad ovaj Turčin, a šajze, Bulgar, šajze, ono, znači, malo te neću ga bije. I ništa, mi prođemo, kad nismo prošli ni 500 metara, kad vidim BG registracija i oni automobili što voze putničke automobile. I vidim, piše javne garaže. U javne garaže mi radila dva drugara, tri u stvari. Boksar onaj Džakula, onda jedan pokojni Mile umre i tako, kao vozač. I rekao, ja u javne garaže, ako da sam vidio, ne znam koliko. I rekao, Turčinu, stani, tu on stao, a ono su bili Fiat. I ja potrčim, uđem u kamion i sednem. Rekao, zdravo kolega, ono čovjek, pogleda zbunio se, alo, ko ste vi? Pa kako, ko smo, ja da ću u javne garažama, valjda znaš, pa znaš Mila tebe? Milata Konja kaže, pa znam, to mi je kolega. Pa znaš Džakulu boksera? Pa kaže, njega ne znam, a ko si ti? Pa kažem, ja sam Banić Pera. Pa gde radiš, Pera? Pa rekao, radim u Špentras Maribor, ali na moj autobus u kvaru. Gde radiš? Kažem, u Špentras Maribor.
Ma nemoj da pričaš, od kada tamo radiš? Rekao, što ti to pitaš? Pa kaže, ja sam pre godinu dana otišao. Pa ja sam tu 6 mjeseci. A pa ja zato vidim da se ne znam. Pa s kim radiš? Ja mu kažem s kim radim. Znaš, ono, mora da budiš malo vešti to. O, kaže, sad se znamo. Pero, ja sam Mića. E, rekao, drago mi je, Mićo, ja sam. Pera, idi donesi sad stvari, pređi kod mene. Prešao ja kod njega. Došli mi do Istanbula, meni zafali 500 maraka, pošto sam u Tehranu potrošio pari, da kupim ženi neku bundu i on mi pozemi 500 maraka i idemo mi sad. I došli mi na tursko-bugarsku granicu. Kaže on meni, Pero, drži, kaže, ovde gas, slabe su mi baterije, akumulatori. Kaže, drži baterije ovde. I nema ga 40 minuta. Ja rekao, 100%. Je kad je ono pasoš moj i njegov da overi, a meni je rekao, držim ovde gas, rekao, 100% vidio da nisam taj, prijavio me kod ovih i sad ja očekujem da me učarkiraju. I ja pogledam, gledam na onaj retrovizor da me dođu s leđa, gledam napred, nema, kada evo ga ide on. Kad sam ga vidio, svanulo mi, dolazi on i seda, kaže, majku i njihovu, kaže, sad su našli, kaže, da koriste pauzu, meni svanulo je. A kaže, da, Pero, šta sam teo ti, kaže mi, gurne ruku u džep. Kaže, ti mi ne ličiš uopšte na ovaj pasoš. Ma daj, rekao mi, će, nema, kako ti ne ličiš? Pa kaže, ne bre, čoveče, uopšte. A stvarno ne ličim uopšte. Uopšte ne ličim. Njarka, ono, ovaj. Ma ovo, ma daj, rekao, čini ti se čoveče. Kaže, ne znam, ma ne znam, ali evo ti, kaže pasoš. I sad mi dođemo... Da skratim malo priče i mi dođemo pređemo u Sofiju, došli mi do Sofije, kaže ću da noćemo u Sofiju, ma nema rekao da noćemo, meni je bitno da uvotimo mrak da pređem. Kaže, ja prvi put idem vamo, koliko ima, kaže Sofija, do naše granice? Ma šta imaš ako 20 km, on ima 60. Ma 20 km imaš, ma moraš neki put i da lažeš, mada ne volim da lažem, ali po potrebi se i moraš lažem. I šta imaš neko 20 km? Neki varbol ide ispred nas, ima jaka svetla. Rekao, za njim, pošto ima jaka svetla. I on za njim, međutim, varbol se izgubio. On samo drži onu belu liniju i vozi, znaš. Kad neko maše kantom. Pero, ko to maše? Maše neko, nekom gori, on nestao. Ma tere ih, on vozi, on nestaje nikom. Kad on murija, zaustavlja, posle on 2 km murija. Jel, opa, traže neko gori, rekao, da, i on vozi. Kad murija, uju, i stigne nas. Jeli, bre, bratko, ti se karaš, kaže, ja zaustavljam. Ma nismo te videli, on ovo, i mi dali, ne znam koliko tamo, 5-10 evra, leva, ne znam pojma koliko je bilo. I on nas pusti. I dođemo mi do naše granice. A da, a usput sam ja njemu rekao da ne radim u Špetra, Maribor, da mi, ja sam i dalje Banić Pera, ali da mi je ovaj rođak, da sam išao da mu čuvam strah, plašio se zbog Kurdi, on ovo, inače radim u Srboleku kao vozeći to. To sam u putu već rekao i tako, da se malo opustim. I kažemo ja, Mićo, mora da žurim. Pošto smo prešli našu granicu, vidim jedan iz automobilsko, rekao, znaš šta, išao bi ja, išao bi s ovima, pa kaže, dobro, idi, ja ću ovde da prenoćim, kaže, zbog baterije da ja im servizu da dođe da mi poprave auto, ono. Ja pitam njih, kolege, ili mogu s vama? Kaže, mi vozimo maka, jedino možeš, kaže, na krevet. Ma daj, rekao, ako treba na karoseriju, ne na krevet. Ja im dao flašu, viski, oni mene dovezu. A da, dogovorimo se za onih 500 maraka što mi pozajmio za bundu, da se vidimo u sredu. I došao on, i sreo mog druga, Milata, kaže, e, bio sam ti, kaže, s onim tvojim drugom Perom. S braći Jerković. Tad sam živo na braći Jerković. Kaže, boj Pera, bre. Ma kaže Pera, onako simpatičan čovjek, lepo peva on. Ma to je labud, ma jebote, on kakav labud, bro. Vidio sam, piše Banić Pera u pasošu čovjek. Kaže, ja takvog ne znam. I ja kažem, sad ću da ga vidim u 12 sati u sredu, ja treba donesem pare. I on kad mi je vidio, ovaj se, valja, čovjek za stomak, moj drugar, Milo, vatio si i pao dole. Kaže, Lono, kaže Pera, kaže, da, ovaj, i pade dole. I mene on kaže, pa jesi ti labud ili Pera? Rekao, labud, pa jesam ti rekao da ne ličiš na pasoš. Ali bolje što mi nisi rekao, kaže, pretrno bio straha. Pripustam išao tamo. I tako, vratim ja njemu to i izvedem njih dvoje na ručak, odemo na ručak, jeli, tako, i ovo meni drugo kaže, moj kaže, labude, ti si diki liki, totalno, nisi normalan, da ideš toliko to. I tako se završio taj put koji je trajao 27 dana, 4000 km u jednom pravcu, 6 granica u jednom pravcu, 4000 nazad, još 6 granica ovamo,
Mislim, to je za mene bilo nešto neopisivo, kad se sad toga svega setim. Koliko je boravak u zatvoru promenio tvoj život i zašto te je uskratio sve? Pa uništio mi je totalno život, ponem ti se Bogom, uništio mi je. Ja se divim sebi kako sam ušto opstao, veruj mi. Veruj mi, ja sam mogu da budem, imam talenta vrlo lepog za pevanje, mogu da budem vrhunski pevač, izuzetno lepo pevam. Drugo, imao sam i para da budem to, da uložim u sebe. Pričao sam platio 140.000 maraka, imao sam 100.000 u rukama i kažem ženi da uložim u sebe, nemoj, molim te, ono, ovo nikad ne bi bio kuće, ono, posle ja razmišljam, a ne bi mi ni dali ovi, zbog prošlosti moje, razumeš? A ni kriv ni dužan. A ne bi bio jedini pevač koji je bio u zatvoru? Ne, imao sam, čekaj, nisu to bili u zatvoru u ono vreme kad sam ja hteo, oni nisu bili u tom rangu. Kriminalci poput nabiženog kriminalca, na mene mislim, nabiženog ja. Nikad nisam bio kriminalac, ali takvog ranga nije bilo, jer to je bila najveća pljačka koja je ikad postojala, to da uzdrmala celu Evropu. Ja kad sam vidio i poštar, ja sam mislio to policajac, sad ćem se... Ja kažem i mene će da hapse, nije... Sve sam mislio da će mene hapse, što je stanovo kod mene, taj... Šta se na kraju desilo sa Đaletom, sa Zigijem, sa Ljubom, pa koji ne. Su izveli tu pljačku? Pa Zigi, ne znam šta je s njim Đaletu. A šta je sa Zigijem poskrbio? Je on uhvaćen? Je izručen ovde? Ne, Zigi odleže 20 godina i on je pušten, on je u Beču odležao plafon koliko je bilo 20 godina, to odležao i to je to. Koliko je Đale odležao? Pa Đale je nešto prepolovio kaznu, pa je nešto ležao u Zabeli i nešto je ležao tamo. Čini mi se tamo da ležao valjda 12 godina, danas koliko je on arestovao valjda ovde, ne znam, prilike tako nešto. Šta si ti na kraju saznao o njima? Kakav su oni život vode? Pa posle svega, ja mislim da je vrlo promašan život. Zigi ti je rekao da je on od Đaleta napravio kriminalca, da on nije bio ni zašto. Da. Pa kaže, ja od Miljana napravio čovek. Od njega je kao napravio čovek, ja sam ga izvukao da on bude pravi. Zigi je, da bude pravi kriminalca. Da, jer Zigi je svaku kasu poznao. Kao što mi znamo marke automobila, tako znamo marke kase. Ja zna tačno da treba da je... Preseče, da uzme taj plen. Šta si saznao njemu na kraju? Šta ti je pričao Đalo o njemu? Ne, Đalo mi nije ništa pričao njemu, ne. To sam sve saznao od Erika, pokojnog, i on je umro, da je opasan kriminalac, da je ubio policajca u... Poljskoj. U Poljskoj, da je pobjegao, da se... U Nemačkoj. Da se dugo krio po evropskim zemljama na tuđe ime i prezime. Bio vrhunski, mislim, stvarno, kad se ovako malo bolje razmisli, pogleda, bio je vrhunski kriminalac. A Đale je bio kriminalac pripravnik od Zigije? Otprilike tako, da. A dobro, posle se Đale je školovao. Ipak i on učio zanat i on. I on je bio dosta ovako sposoban, kasnije. On je jedan od prvih naših mangupa koji su pobegli na zapad, pre Ljube Zemunca, pre svih. Pa dobro, da. Pa nije on bio za neko pocenjivanje, se mi razumemo. On je posle ladio tabak. Makedoniju tabak je uladio, ne znam za koliko para. I on je posle se osamostalio, pa je radio. Bio je Đale, posle ipak i on je bio zverk kasnije. Ali kupio školu Zigije. Šta je on tebi sad rekao o svom životu posle svega? Kad se družiš s njim? Ma ne, ne družimo se mi uopšte. Ma ne. Mi se ne družimo. Kad se sretnemo, treba zdravo i to je sve. Ne, on se čudio. Kao što, otkud ti u zatvoru? On mene pita, kad smo se videli. Otkud ti u zatvoru? Mene nije jasno. On mene pita. Pa kako to? Pita Ljubu, otkud ja u zatvoru. On pričao, šta će Ljubi ključ od one sobe? Kad je Zigi otišao, mogu se ti da mi daš ključ? Što si dao Ljubi ključ? Pa kaže, tako se zadesao, tebe niko nije spominjao nigde. Mene čudi da si uopšte bio u zatvoru za mene. Šta su oni uradili s tim silnim parama od tih velikih pljačka? Pa ja mislim da je sve to prokockano, na kocku otišlo. Nisu se nauživali? Pa verovatno, kako ko. Kako ko, ali... Ne znam, ja mislim da su prokockali dosta para. Pa kako nikad? Kako dođe, tako i ode. To da su zaradili kako treba, ono bi štedili i vodili računa love, ali kako dođe, tako i ode. Ti si na kraju otvorio pizzeriju koja je postala stecište beogradskih žestokih momaka.
Da, koji su na tebe kao klinci gledali kao na legendu. Da, i svi su mislili... I ti se njima hvalio kako si opljačkao narodno... Ne, nisam se hvalio, ma nisam se ja hvalio nikome, ne mogu se hvaliti s nečim što nije moje. Ma nema veze, oni su mislili... se u Srbiji svi hvale s onim što nije njihov, šta? Nisam se ja hvalio, ja sam zato i došao ovdje, kakve hvalenje, bre, daleko... Da slušiš legendu o sebi, šta? Ma nikoja sam ja legenda, ja sam legenda da sam drobio, bre, ni za šta. Ta legenda me košta. Da pa sad... ti si najveća legenda, jedini nevin u zatvoru. Da, to se slažem s tobom. Ovdje ni krivi nisu u zatvoru, a kamo li nevin? Pa znaš koliko sam ja ljudi pogubio zbog toga, zbog tog pozorišta? Ja ih gledam još kad sam bio kod vanja. Jesi išao nekad na predstavu Narodno pozorište Bosne? Jesam. I evo ja kad bi ti nešto pričao, ali to ime neću spomenuti. To mi je isto jedan drug radio. Bio ja s jednom izuzetno dobrom mojom prijateljicom, bila doktorka. Kaže, evo labude što mi se gleda gospođa ministarka, ali nema karata. Tako, probat ću ja da ti nadam. A to je bilo možda, znaš kada je to bilo? Sad će tačno reći otprilike. Znači, vozim ovog Peugeot 8 godina, pa sam imao prejedno 9 godina. Plafon. Pre 9 godina. Garantovan. Pre 9 godina. Ako ne, ne toliko, 9 godina. I ja kažem, ja ću pokušati naći. Ja imam tamo drugara, neću mi imenujem. I radi taj, kaže, radi. Kaže mu da ga traži labud. I on, o, labudiška, dođi kod mene gore. Ono, ja došao kod njene gore. Ugostio me lepo. Imao i gore bife na zadnjem spratu. Ugostio me lepo, ono, mi popili piće tu. Pa kaže, s kojim dobrom si došao kod mene? Kad te molim, rekao, želeo bi da jedna moja prijateljica gleda gospođu ministarku, ono, da li bi mogli da dobijemo dve karte? Pa labudiška za tebe uvek i daj mi dve počasne karte, u trećem redu smo sedeli. Ja rekao, joj majko, da me snime ovde kao počasnog gosta. I tako to je bilo. Ti si joj tad počasni gost u Narodnom pozorištu. Da, počasni gost. Ko je dolazio sve u tvoju pizzeriju? Svi. Celo pozorište beogradsko. Dolazio je i pokojni Jus, on je bio dobar drug. Pa dolazio pokojni Trlaja, pa dolazio je pokojni Divac, pa je dolazio. Pa svi su dolazili, stvarno ne mogu sve, koga god znaš, taj je bio kod mene. Iz razgovora sa tim beogradskim žestokim momcima, šta si saznao? Pa ne, ja da ti kažem, dolazili su kod mene više da ubiju vreme. Pokojni Cane dolazio kod mene. Pa pokojni Duja, ako si čuo za Duju. Duja Bećirević? Da. On je u Amsterdamu kasno. Da, ubijen. Tamo je ubijen. Kroz prozor, da. Preko puta zgrade, kroz prozor je ubijen. Ove, Duja bio dobar dečko, mislim. Oni su svi bili dobri prema meni, mislim. Ja prema njima, bili smo, kao da smo bili ortaci, mislim, u svemu. Ali ja sam, kažem, oni su bavili se svojim poslom, ja sam mojim. Ti si u svetu kriminala bio slavniji od njih, tako? Da. Jer si jedin imao i robiju i presu. Kažu meni, oni, nemoj da ideš to da demantuješ, be, ostaćeš u analima, da si, bre, nisi priličar, da ideš, obijaš trafike i ono, nego si kriminalac. Ja kriminalac nikad nisam bio. S tim se ne bi nikad ponovno. Mislim, nisam spomenut. A pamtiš neke situacije iz druženja s njima? Ja sam bio vrlo korektan, niti mi je zanimalo, niti mi interesuo, ništa. E, jedan mogu da ispričam jedan detalj. Posvađao sam se, ja bio s jednim policajcem. On je, do duše, i on je omrisao Ašom, nije ni on među živima taj. Dolazio kod mene, ja sam mislio da on dobar drug. Međutim, on je bio ovako duplja, kako mogu da kažem. I jedno me namestio on na kocku. I vidim da on mene namestio. Nije namestio tog, nego namestio mene da meni uzmu lovu, on i ovaj. I a taj što sam ja njemu roknu Čekić u glavu, mislim, Čekić, udarit sam ga bilo, taj je pre 20 godina, ne znam da li gledaš ti ovaj Kursađe, ono, ajde mi puši, sam čuo prvi put od tog Neša Klempavog što dolazio kod mene u pizzeriju. Kaže meni, labode, znaš kako su me krstili, kaže, bio sam dole na Kosovo, pre 20. kusur godina. Kaže, kako? Kaže, ajde mi puši. Kako bre, ajde mi puši, ja uvotim pa ga, dum. I ja mu to pričam, ali više šale, nisam ga tukao, nego više šale. I sad je bio kod mene, nema godinu dana.
Ja mu kažem, ali ideš ti u Kursađima, da je ono tvoje, što sam prvi put od tebe čuo, dostiglo, kroz grad ste pričali, dostiglo na Kursađima. Kaže, da, a lažno vam, klošar. Sad kad sam bio u Japanu, su me prekrstili na japanskom. Znaš kako me zove, ako ne znam, popuši mi. O mamu ti ja, bab, popuši mi. I da, et, on je bio s tim čovjekom i namutirio mene da mi... Jer njima... Kako ste uzeli? Pa ne znam koliko, stvarno nije bitno, ali pff, uzeli smo neku lovu. U stvari, ja njima dizao i sad roknu neke kuglice barbute. Ja nikad nisam igrao u životu barbute. I ovaj meni namiguje kao, da je s moje strane, u stvari on dao lovu ovome da mene. I ono, kuglice kako baciš, oni me tu i ošišaju me, uzmem pare. I ono, kuglice uvotim i bacim kroz prozor. Rekao, da nastavimo, mi diramo. Poker. I on zapali na vrata, on kaže, nemoj ti da ga juriš, jurit ću ga ja. Kao on će ga juri. A oni bili u šemi. I oni odu kod tog. U kafanu, no, ja ga zovem telefonu i pitan tog gazdu, jesu tu? Kaže, tu su. Aha, rekao, dobro, sad ću ja doći. I ja dođem, a on otišao u šank, taj. A ovaj, popuši mi, ovaj, kako se zove, ovaj, neš, stajao za šanku, a ja prišao iza leđa kad sam ga roknuo, jer sam bio ljut strašno, i sva sreća čaša nije bila ispred njega, nego malo dalje, on glavom, a, ovaj me bije, a što ga biješ ti on meni? Onda ja tamo njemu, ko tebi dade da budeš policajac, ti si ovako, onako, ja ću tebe izbiti, rekao ti je moraš, on krene na mene i ja, pepeljeru nekog tamo. I stane neki policajac, nešto, ne mogu da ga sretnem, uniform je bio, ne mogu da ga sretnem, njega bi vodio na ručak, spasio i mene njega. I stane tu i tu nas. Labude, ti nisi čuven samo po pljački Narodnog pozorišta, nego si čuven kao čovjek koji najbolje peva pesme Miše Kovača u Beogradu. Samo jedan dan života, još jednu čašu mi dajte sad, jer ja sutra nisam s vama, jer sutra umreću ja. Moj život je kratak bio i prolazan kao san, a ja želim samo jedno, da živim još jedan dan. A ja želim samo jedno, da živim još jedan dan. Jesi čuo za grupu Renesanse? Jes. E, kad te molim, evo ti sad živ primjer. Ja sam otišao u penziju, kupio kombi i išao sam, vozio sam u neku šemu, Vukovar, Beograd, Istanbul. I vozio sam neke žene iz Vukovara za Istanbul i tamo vamo. I na kraju pukao Vukovar i ostao mi kombi. I šta ću s njim? I jedan mi kaže, Labodno, namontirat ću te da voziš bendove. Ja sam sve bendove vozio. Vozio sam i Riblju, Čorbu, Ivan Goga, Đule, divan dečko, ovim putem ga pozdravim ako me bude gledao. Mnogo dobar dečko, onda sam vozio Generaciju 5, onda električni orgazam, sve živo. Ti si ih vozio na nastupu? Da, da, i družio se s njima, bili su fini momci, svi, sve da ih pohvalim. I između ostalog vozim Renesans. Prvi put u životu i odvezem ja do Banja Luke. A gledao sam ih na televiziji, dopada, neke pesme se njihove dopadaju, ove starinske, srpske, što ja znam. I oni otpevali te pesme tamo i seli oni u kombi da ih vratim za Beograd. Kaže, znate šta kolege, ja njima kolege, razumem. Sad će da čujete kako ja pevam. A onaj sa bradicom, ne znam kako se zove onaj što svira, je vrlo fin čovjek, sedao pored mene. On je valjda njihov šef bio. I ja pustim Mišu Kovača, otpevam, pratim njega, u originalu sam otpeo. Ja sam posle vozio trubače i ciganima kažem, gledaj bre, kako sam snimio. Ubre da pevaš sa nas, Labudo je tako, ti Boga, još to dobro, ti se mandoji. Snima, najveću lovu sam snima uzeo, ali snima, mora budeš cigan da bi uzeo pare. Kako si ti postao cigan? Sad što ispričam. Slušaj, vozim je ove, kako se zove, ove, Renesans. I kažem, sad će ovaj kolega da vam otpevam jednu pesmu, on i meni aplauz. I pita me taj s bradicom, Labude, pevate vi negde? Rekao, ne. Neozbiljno, rekao, najozbiljnije, pa šteta, kaže. Vi ste mogli da snimite nešto. Rekao, treba puno vremena. Kaže, za vas ne treba puno vremena. Vi ste dobar pevač. I tako sam vozio njih jedno 3-4 puta. Ali te ispričam, recimo, za mandove. Kaže meni jedan mandov, je li, bre, kaže, imaš lep kombi, hoće da nas voziš, bre, za koliko para, bre, ono, ovo po kilometar.
nema kod njih kilometra, nego... A ja sam bio, znao dosta ljudi u Beogradu koji imaju kafane i 10 kafana, recimo ti držiš kafane, dođem kod tebe, dan ti 100 maraka, ti me pustiš i pusti mandove. Mandove imaju neki vonj, neki... I na kraju ovaj mi kaže, labude, oni ne da kande, nego... I ako dište ruke gore, ja ih kupio, ono Rexonu. Špica ih, ono, ajde, ufuraj ti, diži ruke gore, punim i tako. A meni su bili simpatični, dragi. Možda uzmeš lovo s njima, samo što ne daju pare, lažu stalno. Teški su na para. Ko? Od njih ne možda dobiješ grip, ne pare jebote. Ma opasni su za lovo, ne daju nikom pare. I onda ovaj, sam se par puta s njima posvađao, neće da mi daju pare, a vamo se hvale da su mi izradili za lovo. Ostali smo mu 50 maraka, dužni 100 maraka, ono, znaš. I jednog dana ja im zaključu instrumenta. Vrki nam bre, instrumenti bre, treba da... Ma nema vrki instrumenti da mi date pare. I oni kao krenu njih osmore, ja otim ono kuku zaključavanja, ono, ne bre, sad to željezo će nas ubiješ, bre, ono, i tako, ali posle smo se našli i oni meni daju unapred lovu, kaparu, ja od ovih i uzmem sam lepe pare s njima. Za večeras ovoliko čovek koji nije pevao ni na policiji, pevaće u emisiji. U zoru već čula se pesma ispred tvoga sunčanog praga. I celo je selo došlo, tebi mama Juanita draga, tvoj rođendan je slavljen, to sad celo selo zna, jer je tebi mama Juanita sad posvećen ovaj dan.